Veliki pozdrav svim ljubiteljima e-sporta, dobrodošli na RES CSGO ligu, a danas na programu sedmo kolo. Ipak ovo sedmo kolo je počelo već jednim duelom koji zapravo i nije odigran, a dobra vest za navijače Fantastic e-sportsa da su konačno upisali jednu pobedu i konačno došli do prvih bodova u ovoj ligi. Ipak to je bilo za, po znacima navoda, zelenim stolom, jer je ekipa ex Blue Jays-a bila primorana da preda svoj duel na početku ovog kola, tako da eto malo početne sreće za Fantastic, pa možda oni iskoriste ovu šansu i nastave u istom ritmu. Mi ćemo naravno gledati četiri meča u ovom sedmom kolu, a duel, odnosno današnji dan, započinjemo duelom između Nexusa i Fate-a. Moje ime je Đorđe Đurđev, sa mnom u studiju vaš i naš najbolji stručnjak za Counter u Srbiji, na širokom na Balkanu, Vukan Svojić. Svojke, dobrodošao. Još jedno interesantno kolo, a počeli smo, evo, pobedom Fantastika. Fantastična vest. Da, Fantastik, ovako ili onako, baš si mi ukrao reči iz usta za zelenim stolom, to sam teo da iskoristim. To si pripremio, nevjerovatno. Dobio tri boda i sad to možda onako zvuči prva pobeda, ovako default win, ali to znači da više nismo na posljednjem mestu. Upravo to, pobegli su sa dna. Da, sada će sa ova tri boda skočiti na sedmo mesto. Vila i pada na dno sa jednim bodom iz šest mečeva. Tako da, ko zna, mislim, kao što si rekao, nisu igrali, dobili su bodove, evo vidimo, Fantastic sa svojom prvom pobedom. Kao što rekao, Vila je samo jedan bod iz šest mečeva. Ko zna, Fantastic, iako je default win, možda ovo bude neki, ne znam, preokret, neki Fantastika, preokret, da, top 4. Pivotal point, što bi rekli kolege stranci, ali eto, donelo je rezultate što je Fantastic zamenio Nixa. Konačno neki bodovi. Ja sam našalio na taj račun. Jel da? Da. Neće to mnogo uticati do duše na ex Blue Jays-e. Videli ste tabelu, ovo je njihov prvi poraz, ali siguran sam da ih to neće mnogo poremetiti. Sad, naravno, svima je nama žao što do tog meča nije došlo, a moramo i da isteknemo da je posebno žao ekipi Fantastika. Dakle, u tom razgovoru, s obzirom da su se neki drugi mečevi lige kao raspored preklopili za Blue Jays-e, Fantastik je želeo da odigra taj meč, nisu prosto ni oni voljni da na taj način dođu do prvih bodova, ali raspored je takav kakav jeste i ne možemo ga menjati. Možemo da pogledamo raspored celog ovog sedmog kola. Dakle, kao što sam rekao, Nexus i Fate otvaraju sedmo kolo, nakon toga gledat ćemo Radnički i Skade. Zapravo, ceo ovaj drugi deo tog sedmog kola je izuzetno interesantan u samoj najavi. Radnički, Skade, Gamerzone, Salamander i Budapest 5 protiv Fate-a deluje da danas onako može da pršti na sve strane. Upravo tako, dosta onako neizvesnih duela, počevši od... Ja, evo, sad sam se ja zbunio za trenutak, nisam siguran da li je greška na grafici. Dakle, informaciju koju ja imam je da meč koji treba sada da gledamo je Nexus protiv Fate-a, dok nam na grafici je taj meč nemamo danas, tako da... Pa i piše 11. novembar, tako da... Tako da, otprilike, siguran sam da je ovo bila greška, dobit ćemo pravu grafiku, ja se nadam. Dakle, ajde krenemo od prvog duela, Nexus-Fate, šta kažeš? Pa Fate, i pored ovog poraza koji je dobio Blue Jays-a, mislim da je malo kvalitetniji od Nexusa, koji opet s druge strane sve bolje i bolje počinje da igra. Nije to više ona trkačka igra, kao što sam nekoliko navrata rekao, sa početka lige. Šta je tu bio razlog? Da li su oni imali neko vremensko ograničenje ili šta, ali stvarno je tako delovalo? Sada već igraju neki ozbiljni kanter, ali opet i to nije po meni, bar za mene, dovoljno dobro, jer ja se uvijek nekako vraćam da su taj isti Nexus i Valiant tada, ili Binary Dragons, u nekom trenutku, pre recimo dve godine, bili tu blizu, skoro na istom nivou. Sada vidimo koliko je to velika razlika. Tako da Nexus, makar i krenuo ovdje da igra bolje, ja mislim da bi morao da osvoji turnir, pa da pričamo o tome kako je krenulo u stvari na bolje. Sve ovo što oni do sada mogu da urade, da se kvalifikuju na LAN i sve, to se sve od njih očekuje. Treba da nam pokažu nešto bolje od toga da mogu da igraju sa Blue Jays-om pa i sa Fate-om. Fate, sa druge strane, ono što mi nismo razmatrali u prethodnom kolu kada su izgubili od Blue Jays-a, jeste da to finale SL Seca dolazi uskoro, ja mislim za kroz nedelju dana ili tako nešto, nisam potpuno siguran u datum, gde upravo igraju Blue Jays i Fate. I ja sam sinoć razgovarao sa Solom, trenerom Blue Jays-a,
i otprilike smo došli obojica negdje na isti zaključak da je ono što je Blue Jays dobio protiv Fate-a bilo nekako malo prelako. Čak ih je iznenadilo što je Fate uopšte pikovao Vertigo i to je vrlo moguće neka taktička igra Bugara za samo finale koje dolazi, jer ovo je best of jedan ligaški deo takmičenja. Naravno, želiš svaki meč da pobediš, ali ima još vremena, mnogo da se igra. Tako da, vrlo moguće da je Fate ispipao teren, pokušao da pikuje Vertigo, da vidi šta to Blue Jays ima spremljeno. Ako je verovati Solo, Solo je rekao da su oni bukvalno skupili sat vremena pred taj Vertigo i dogovorili se neke stvari da nemaju ništa i da je ono što su oni odigrali da je to u stvari dogovor pola sata pred mapu, ali nisam ja baš siguran. S obzirom da gospodina Solo ili Darka Vitića jako dobro poznajemo, ja ću onako otvoreno reći da mu ja ne verujem u što si upravo rekao, ali dobro, neka to bude neko taktičko nadmudrivanje između njih i Fate-a i ostavit ćemo to sa strane. Pričali smo do duše da nam je malo bilo krivo što smo upravo gledali Vertigo u borbi ove dve ekipe, ali dobro, gledat ćemo i revanš u nekom trenutku, tako da se nadam da će nas počastiti nekom drugom mapom. Kada smo pričali o Nexusu, SXC je u rumunskoj ekipi od prošlog kola i to izgledalo mnogo bolje, pregazili su ekipu Fantastika, kako im daje šanse ovdje protiv Fate-a danas, da li mogu da naprave neko novo iznenađenje? Mislim da će morati da igraju bolje protiv Fantastika, to stvarno bilo dobro, ali Fantastik smo gledali već koliko puta na tom istom Infernu, nije delovalo sjajno. SXC, novi stari igrač, čini mi se si upotrebio tu frazu u prethodnom kolu, vidjet ćemo da li će to biti bolje, vidjet ćemo da li je to za stalno. Oni imaju pravo da prijave dva stand-ina Budapest 5, koje ćemo pričati, već iskoristio obe izmene. Ovdje oni koriste svoju prvu, SXC je taj prvi igrač koji se vraća. Meni je to sve nekako malo čudno, jer ja ako se dobro sećam, ako me sećanje služi, kada je SXC izlazio iz ekipe Nexusa pre recimo godinu i po dana, dve, da to nije bilo baš u nekim najboljim odnosima sa BTN-om, Xelovom, pa se pravila neka druga ekipa, otišli su igrači. Bilo je svašta, da, jedni drugima su uzimali igrače. Da, otišao je NJ koji je tada isto igrao u Nexusu, prepolovila se bukvalno ekipa i nije to bilo baš nekih najboljih odnosa, ali ko zna, možda u nedostatku boljih igrača u Rumuniji ili bar onih koje BTN Xelo znaju, pozvali SXC-a nazad u line-up, ali opet ja mislim da Fate malo kvalitetnija ekipa, dao bi im nekih 65-35. Da, izgleda da su zakopali te ratne sekire i dobro su počeli u prethodnom kolu, danas ipak nešto teži zadatak. Radnički Skade, interesantan duel za navijače iz Srbije, s obzirom da u Radničkom imamo tri onako toliko iskusna igrača, tri igrača koji su toliko dugo na sceni da kako god da se zovu, gdje god da igraju, svi navijamo za njih. Koliko će im danas biti težak posao protiv Skade? Biće jako težak posao, ja mislim. Pitanje je koliko je Spelan uspeo da dovede u red Skade. Eto, imali smo zvaničnu informaciju pred 2-3 dana kada je definitivno Spelan potpisao za Skade, igraće umjesto Ziggsa, Ziggs je na benchu i Spelan je ubačen kao novi in-game lider i samo ona izjava Rockinga u toj vesti da je Spelan najbolji igrač sa kojim je on ikad igrao i da jedva čeka da jednostavno on povede ekipu, da je već u ovih par dana koliko je sa njima, koliko je sad to već nedjelju dana, 10 tako dana, da je već doveo mnogo veći nivo posvećenosti i rada nego što je ekipa Skade imala do sada i bit će zanimljivo vidjeti kako to funkcioniše. I kako će da se upobjeda baš protiv Radničkog? Upravo tako, s druge strane, Radnički, mislim, mi smo pričali, Lane je otklonio svoje muke tehničke i igra sve bolje i bolje. Isto se može reći i za Krija, opet ovu trojicu jako dobro znamo. Izvini, moram samo da te malo prekinem i ubrzam, da ispoštujemo formu i da bar pomenemo i ova posljednja dva meča, Gamerzone, Salamander. Jako neizvesno, poprilično dve toplo-hladne ekipe. Ja ću onako možda malo... Koje se dobro poznaju iz Mađarske obe. Da, i to će biti još jedan mađarski derbi. Ja ću da kažem možda malo navijački Salamander. Na kraju ovog kola gledamo Budapest 5 protiv Fate-a. Kažem, cijel taj drugi deo ovog kola će biti fenomenalan. Hoće i mislim da Fate može tu još, do još 3 boda. Budapest 5, ono što nam je pokazao do sada, mislim da u mojim očima nije dovoljno dobro, opet su napravili izmenu, igraće Red Star koji dolazi iz Bugarske, igra za mađarsku ekipu, što mi nekako uopšte nema smisla, ali igraće umjesto Dead Foxa kojem smo toliko pričali, koji treba da bude taj novi peti igrač. Tako da ću ja i ovdje da dam Fate-u blagu prednost. Da, najavljen je bio Red Star, čini mi se, još za prošlo kolo, pa da. Nije igrao, a pričali smo o toj kombinaciji Dead Foxa i Zera koji mogu da donesu taj dodatan kvalitet ekipi, ali vidjet ćemo kako će se danas snaći. Ti si svoje predikcije već dao, naravno nećemo da ponavljamo. Idemo polako u game da konačno započnemo ovo sedmo kolo, a krećemo od drugog meča. Nexus protiv Fate-a i to idemo, naravno, pogoditi na koju mapu? Inferno. Da, siguran sam da ste svi to pogodili. Idemo odmah na prvi meč sedmog kola. Hvala Leško, kao što vidimo nož u toku, Fate dobio i ide, ja postavljam na CT stranu. Upravo tako. Menjaju se strane,
i vidjet ćemo kako Fate može. Ovo u principu, s obzirom da nismo pogledali veto, malo me iznenađuje što je Fate dozvolio da se igra Inferno, mislim da na nekim, da na većini drugih mapa vjerojatno mogu da budu bolji od Nexusa, ne kažem da ovdje nisu, ali jednostavno Inferno je uglavnom 50-50 mapa, pa ćemo vidjeti kako će se to ovdje rešiti u ovom meču. Kreće pištoljka, pet pancira s jedne strane, neki utility za rumunsku ekipu. Moj ime je Vukan Svojić, meni se pridružuje Veljko Karanović, Ljaf, još jednom Ljafe. Imamo borbu na brani odmah. Vidjet ćemo ko će izaći ovdje kao pobjednik, višak za ekipu Fate-a sa tri igrača. Ksel ovdje ušao da rađe nešto i odlično, tri BTN ovdje sa dva, da li može i trećeg? Tri metka je ostalo samo BTN-u protiv Mara, uzeo je odlučio svoj SP, dobio je flash i ubio i trećeg čoveka, ostaje samo Niki, udvojeno dva igrača, našao je AM, ali nije mogu SX, EA ili SX-ija, šta kaže Svojke? Uf, ja i Leško, ja mislim da smo imali još davno, pre neke dve godine diskusiju baš o tome da li je SXE ili EO, i onda sam ja došao na ideju, možda i sexy, pošto je X, pa je E kao na kraju kao I, po engleskom, jel? Tako da ne znam, ja ga zovem SXE, tako mi neko najlakše, možda se malo teže izgovara. Ali Veljo, po tvoj volji. Nexus vodi 1-0, zanimljiva pištoljka Fate-a sa četvoricom na banani. Hteli su da pikuju, ali taj drop vam 250 za najboljeg igrača Nexusa i BTN koji koristi njegove informacije. Sada će ovo bi trebalo bude još jedna laka runda, BTN još jednom u catchnetu. Bukvalno gledamo kao replay pištoljke, samo što ovoga puta nisu pištolji protiv pištolja, nego malo i automatskih ovih. I zanimljivo, dve runde za redom, Nexus nije plantao bombu, ali uzeo je obe. Vidjet ćemo kako će to uticati na dalji tok meča. BTN odličan za sad sa pet fragova. Na drugoj strani su se upisali samo Mari, Niki. Pet M-ki, bez defuza. Prvi full buy za Fate. Za Nexus vidimo dva McTena i tri Kalaša. Zanimljivo, nijedan Krieg ili SG. Ovdje četiri igrača Nexusa već na banani. Nije žela nijedna ekipa da se bori za nju, ali bez utility-a ulaze, zabacit će ovdje samo smoke koje je vjerovatno za CT i Ruin Kutlik je dovde u jako lošoj poziciji, ali to je da izvuče Kaluber, odlično nalazi ovdje SXE-a i sajt je otvoren za ekipu Nexusa. Otvoren kontakt B, zanimljivo, Fate išao na full eko, tako da sada u ovoj već trećoj rundi imaju full buy. Imaju igrača više, imaju nešto utility-a, nemaju nijedan defuse, to može malo da bude problem. Još jedna stvar koja može bude problem je, vidimo ovaj Ragim ponovljeni smoke, a imali su, barem IEM je imao još jedan, nisi sigurno da li bacio za Ruins ili šta, imaju još jedan molotov, imaju sve te načine da odugovlače ovaj retake Fate-a koji također ima nešto utility, ali mora što prije krene ovaj retake. Molotov nažalost se ugasio, BTN se nalazi u ovdje pulu, razmjena 2 za 2, IEM pravi bitne fragove. Ostaje sam živ, penje se na vrh ovdje kofina, znaju da se on tu nalazi, pogađamo ga Mar sa nekoliko metkova i na kraju će ga i ubiti, ali da li će biti dovoljno vremena? Izgleda da neće ni da pokušavaju, Niki i Mar beže sa sajta, Nexus je pao, ali uzima rundu. Dobar tek za Fate, sve u svemu, dobar flash, imali su tu crossfire ekipa Nexusa KCT-u, ali kao što sam rekao, nisu imali def, što im je bio veliki problem, uspeli su da teammaceuju ekipu Nexusa, ali nisu imali dovoljno vremena da defaju bombu. Treća runda za ekipu Nexusa. I dalje, čini mi se, nema AWP-a ni na jednoj strani, ali vidimo SG za BTN. Vidimo da duplikiti i Kaluber imaju sve bombe, tako da mogu da zauzmu bananu ovdje. Duboki smoke, molotov blizu, molotov daleko. Možda ovdje i nade-ovi za Xelova. Dva nade-a imaju, da vidimo da li će za drvo ili će za kerch. Žele da uhvate informacije, ne žele da bace ništa za slepo. Ipak bacaju duboko za kombu. Tamo deru Ragu, ali Xelo izlazi iz drva, pravi jedan frag. Sada pokušaju ovdje reakcije. Upravo Rage koji ima jako malo health-a. Duplicate pokušava se izvuče i uspeće u tome. Pada na 54 health-a, ali i BTN i Raga spušteni dosta low. Dok trojica igrača Nexus zauzimaju bananu, dvojica su već zauzeli ovdje kuću. Tako da sada Fate mora da se podeli. 2 na A, 2 na B. Vidjet ćemo koji će biti plan, AM će ovdje zabaciti neki flash ka... Vidimo Jesik se pali ovdje short. Uspio je da otera dva igrača Fate-a koja su bili na shortu. To su Niki i Mar. Ali otvoren im je long, kao što možemo da vidimo. Niki će ovdje morati da overi zabačeni smoke. Zna već da ima nekog, ali odlično širi i nalazi AM-a. Zatim Niki ulazi u smoke, ali nisu ovo vidjeli. Odličan flash i čak dva od tri igrača su bila slepa, ali... Raga izlazi kao pobjednik, znaju da je ovdje Mar nalazi jedan
bitan frag, nalazi još jedan, da li može treći, krenuo se, ostaje Raga sam na dva igrača, bomba je u sajtu, ima 30 sekundi i brza rotacija kroz mid. Uspeće Raga ovde da planta, ima samo 24 healtha, nema utility, ali jako pamet ovde od ekipe Fate-a. Dva igrača sa shorta dolaze i loš timing i double magic završava ovu rundu i uzima prvu za ekipu Fate-a. A teška runda za Ragu, na kraju došlo do 2 kila i planta, kao što si rekao, ali nije bilo realno očekivati ovaj 1-2. Fate, koliko je u stvari neki dobar i iskusan, videli smo, pikuje pravi prvi frag na flash, onda ulazi u smog, dobija i drugi flash od saigrača, ali onaj flash koji je, ja mislim da je to upravo bio Raga koji srka bacio flash preko krovića, ka malom pesku uhvatio i Nikija i to je pokvarilo sve zamisli Fate-a, ipak oni na kraju dolaze do runde, malo skupa runda, ostalo su samo dva igrača živa. Mar samo na Famasu u ovoj rundi broj 5, ali igrači na B opet imaju sav utility da se izbore za bananu. Double Magic pokušao da skupi neke informacije na midu, nije video nikoga, ali na timing pokušao zabaci nade ka alt midu. Nije imao nikakve sreće, svi igrači Nexusa full HP. Dosta sporija runda posle prve 4. Vidimo da su čak 4 od 5 igrača ekipe Nexusa ka u tom početku banane ka katakombama, vidimo da je bomba i dalje tamo. Kreće zauzimanje banane za kasnelo, zabacili su flash, nisu vidjeli nikoga, ali odličan aid od strane duplikata. Dvojicu igrača je spustio skoro na pola healtha, BTM vidimo na 58, XL na 51. Vidimo da je taj aid oterao upravo igrače Nexusa sa B sajta. Rekao bih da ih je preoterao ovaj smog koji je nakon toga pao, iako je imao gap, možda su oni to i znali, ali nisu hteli uopšte ništa da se bave sa tim. Da li postoji gap i ovde za double magic-a? Mislim da da, iako i bez gapa on uspeva ovde da poveže BTN-a, izgleda na zvuk, double magic, dobra reakcija sa M-kom, Nexus uzima rebra, ali plaća skupo, igrač sada 4 na 5. Ide povratak na bananu, SXI će da zabaci smog za mali pesak, samo ako bilo ko od igrača Fate-a fikuje rebra, vidjet će, nema nikoga, neće biti vremena za to, duplicate pravi prvi frag, smog za ruin si zakasnio, Kaluber se nalazi u trojici, krije se, na njegov timing će ovde početi da buši duplicate, na kraju nije uspeo ništa poveže, ali Kaluber zato dobija sjajne fleševe, sada izlazi duplicate i čista runda za Fate, vrlo onako školski, eto i bez kontrole banane, i kada se izgube rebra, Fate nam pokazuje kako to može lako da se odradi. 3-2. Nisu se pomerali celu rundu, ostali su sve vreme i poslanog pokušaja za uzimanje rebara od strane ekipe Nexusa, Fate je ostavio i dalje dva igrača na B, Kaluber je, kao što si rekao, školski odradio, raširio je na vreme, video jednog igrača čak u leđa, nije uspio da ga ubije, ali odličan timing, odlična dva flasha za njega da raširi i da osigura drugu rundu za Fate, možda čak i izjednačenje, vidimo da Nexus nema najbolji baj nego 4 pištolja, od koga su samo dva kupljena, vidimo i dva Glocka, Double Magic je već napravio višak, evo i duplike kroz smoke nalazi Xelova. Dobra situacija za ekipu Fate-a. I ono što je najbolje, rekao bih, to su dva SG-a na Kaluberu i duplikatu. Mar ovde nalazi i IEM-a, ostali su samo Raga i SXE, evo upravo pada i Raga, ostaje samo SXE. Vidit ćemo da li će uspjeti da nađe neki frag sa diglom, ali svakako izjednačenje. Evo ovde je pravda, pata frag. I mene pravda digla isto ovako. Ako mene pitaš, onaj prvi metak je sigurno bio na glavi. Čak sam jednom skoro igrao neki meč i isto sam ovako pucao čoveka, još sa leđa je, mislim. I znaš ono kad imaš siguran kill, pa lagano na ništa niš opališ, i onda se ništa nije desilo, onda sam opalio drugi put isto tako polako, ništa se nije desilo, onda sam krenuo spamujem digl. I onda kad me čovjek ubio i kad sam ja vidio u logovima da ja njega nisam pogodio, to je bio vic. 3-3, Nexus pored da sjajnog početka, slabo nastavlja, Fate dodaje gas i ima sada već solidnu CT stranu, dve čiste runde i dosta para u njihovoj banci, kao što vidimo oko 5000 i više svi, neko manje, neko više. Double Magic još jednom pokušava kroz smogu, zabacili su dva nade-a, opet neki mini dogovor igrača Fate-a, sada ovde mora se paziti Double Magic. Dobit će flasheve za dugo, pojurit će ga tamo, ali već vidimo po postavci. Nick je stigao, tu je u malom pesku, može da pomogne svom saigraču koji se nalazi u konektoru. A leđa su ispušovali dva igrača sa banane, Double Magic još jednom. Kao da ovog smoka nema.
Prošli put je bilo na zvuk, videli smo da ovog puta nije bilo zvuka, ali znala je napove Double Magic. Ovde SX je našao jedan odličan frag, BTN će verovatno ovde naći duplikata. Zato sam i rekao, verovatno 5250 ume da proda kao i Deagle. U svakom slučaju, Nexus se odlučio da ne kupi prošlu rundu i sve to da bi u ovoj osmoj rundi imali AVP. Da, ja razmišljam sad BTN, ok, naravno, lakše je meni koji vidim i mapu i sve, ali ubili su jednog igrača sa leđa B, ovo je drugi igrač sa leđa B, i ušli ste im u rebra, koliko je realno da je treći na B? Mislim da je mogao realno da možda zaključi i BTN da je prazan B side i da možda može do, makar do planta, ako ništa. Nije se to desilo, AVP na AVP akcija ovde, Raga protiv Double Magica, Mar pravi play, igra agresivnije nego što je igrao, a u 100 dok se IM peo na upeo boost, čini mi se da je Niki zabacio onaj nade koji ide preko krova, pada na terasicu i vidimo da je spustio IM-a na 68 health, a Kaluber dobija malo za uzvrat na banani, zauzeli su igrači Fate-a bananu, čim su zauzeli bananu, pustili su kuću i sad igraju postavku u rebrima. I Kaluber ovde preskače, ostavili su samo jednog igrača na banani, Nexus voli ovako zakasnilo da zauzima bananu, da kao što vidimo je BTN, zabacili su samo jedan flash, Kaluber je preskočio, video dva igrača i odmah izvuko, vratila se i rotacija. Sad su dva igrača ovde, Xelo zabacuje flash cross smoke i mislio sam da će bude agresivan, ali zaustavio ga je Molotov, ovde je Raga odlično nalazi Kaluber, ali Double Magic refraguje i zabacuje ovde smoke koji bi trebao da uspori ekipu Nexusa. Niki nakraćen, hvata u lošem timingu IM, IM nije baš sačekao svoje saigrače, vidimo da malo kasne BTN Xelo. Mar pokušao da pomogne Nikiju sa flashima, Niki hvata timing, skače, uf, BTN najgori mogući timing za njega, je uhvatio bombu, a Niki čim je opalio ovaj AWP Xelova, izlazi na još jedan duel, tri fraga za njega, još jednom zaključan sajt, još jedan interesantan frag Double Magic, moram priznati. Ubija Ragu kroz zid, iako je vidio čoveka ispred sebe, možda malo i straha opalio. Šta želiš da kažeš svojki? Ništa. Apsolutno ništa. Želim da kažem da se to finale SLSC igra LAN i da će to biti zanimljivo gledati. Zanimljivo, ono što je meni još zanimljivije je što Niki nije htio da pokupi SG, ostao je bio na kalašu posle i bacio svom saigraču. A šta, Niki je old school igrač. Nema to SG ništa. Samo kalaš, samo MK. Uf, Double Magic sada malo u problemu, zakasnio. Malo loši reflek, možda ga malo i brzina protivnika iznenadila. Ali Nexus ne može apsolutno ni da pripreti, rekao bih, u ovih pet rundi koje je Fate dobio. Najbolja šansa im je bila onaj Ragin 1 na 2 kad ima 20 jalta i to sve, ja mislim, govori Niki u Geu. Ovde uspeo da ubije jednog, sada je možda malim problemima, 11 kelta, pokriće ga Double Magic, ali ne može ga pokrije predobro sa AWP-om, samo za jedan frag, pomogao je i Mar, pomogao je i Double Magic, Niki preživljava, još jednom četiri igrača Fate-a živa. Ševe, pokaži nam, molim te, ja mislim da su oni uglavnom sa 3-4 igrača preživljavali, tako da vidimo, 13.000, 12.000, da, upravo tako, ovo jedna runda je bilo 3, ovo sve ostalo 5 ili 4, tako da, kao što sam rekao, Nexus, ni da pripreti. U velikim problemima posle prve tri runde koje su napravili, kao što sam rekao, prve dve runde koje su uzeli čak nisu uspjeli ni da plantaju bombu, što je kao što sada vidimo problem. BTN jako, jako brzo spušten na 16 health-a. Pretpostavljam od nade-ova. Raga na AWP, Kaluber ovde pokušao nešto da rađe kroz smoke, ali neće uspeti. Zauzeta je banana od ekipe Fate-a opet. Četvrti igrač je na... I sada jako dobra igra Fate-a ovde i odličan i duplikata koji ubija BTN-a. I konstantno menja Fate ovde što radi. Malča su u prethodnom full buy-u su zabacili dva molotova, sad su bacili nekoliko nade-ova. Ovaj četvrti zakasnili od duplikata će završiti BTN-a. Niki drži kraći dok se njegovi boostuju na dugom. Double Magic pikuje preko molotova i pikovat će opet. Nema apsolutno nikakvog poštovanja prema njima. Double Magic pikuje još jednom i vratno će dopohvatati ovaj frag. Hoće Double Magic minus 3. Jako lepa sekvenca ovde u rebrima. Iako mislim da protiv možda neke druge ekipe ne bi se baš ovako dobro proveo da na suvo bez flasheva samo ripikuje, ali toliko je siguran Double Magic u sebe i toliko mu Nexus ne može ništa. Kao što smo rekli, odlično za sada igra ekipa Fate-a posle početne tri runde Nexusa. Vidjet ćemo koliko će uspjeti Fate da uzme u ovom halfu. Vidimo da Nexus opet ima problem s parama, da se odlučuje za ovaj polubaj sa pištoljima.
Dušek Selo se odlučio za Kalaš, ima taj prvi spawn ka banani, vjerojatno će probati nešto, biti jedan spušten na 20.000 sabačen i ovdje Flash Selo, ali naći će on ovdje Kaluber, ali ništa više, čini mi se da je čak taj Flash i loše pao. U svakom slučaju, ta jedina puška za ekipu Nexusa je pala. Duplikit ovdje još jednu rundu nalazi BTN-a sa bombom. 4 na 3 situacija, Double Magic buši ovdje kroz smoke, neće naći ništa. Zabacuje ovdje vatru, nadi da nađe nekog, ali kao što mi vidimo tu nema nikog. Niki ovdje u dobroj poziciji da ubije SX-e, ali vidjet ćemo šta SX-e može sa diglom. Jedan frag kroz smoke za Fate, zapucao je IM, dobio odmah po nosu. Sada su ovdje dobro razmenili Raga i SX-e. SX-e ima šansu, ako nabode još jednog čovjeka na kraćem, to je Mar. Može da dođe do bomb planta, ipak ništa od toga. Osma runda za Fate, eto. Dva igrača živa, ovo je još i jedna od boljih šansi za Nexus bila, vidjeli smo nisu imali baš u principu ni šansu. Kao što sam rekao, Fate menja stvari na početku runde, zauzima bananu, malte nekonstantno, baca molotove, baca nadeove dole i u prethodna dva full buya mislim da je Nexus odmah po izlasku iz katakombe na nekoliko igrača imao po 50-ak helta, tako da je to nešto što bih rekao da moraju da promene. Sada idu još brže ka banani, vidimo Raga ovdje opet možda malo damage-ovan, ovaj molotov moraju da gase, gasit će BTN. Sada to Fate zna, nećim BTN prolazi ispred smoka, ovaj nade bi mogao da ga završi upravo tako, Xelo se nalazi u drvima, to Kaluber ne zna, ali Xelo također ne zna da je Kaluber ušao ovdje u kola i skače na drva, da je samo ispikao u desno, verujem da bi dobio taj duel ovako, prednost još jednom za ekipu Fate-a i nastavit će se bori Kaluber sigom ove pomoć u vidu Double Magica, međutim i pored tog flasha Raga, neću reći da je zbog Kriga, ali dobija duel, Double Magic hvata na timing ovdje, potpuno flashovan. Pada IM, Nexus 2 na 3, ovo je možda šansa napokon da se uzme runda, međutim vidimo da Slepi ulaze u best side. Tu je pomoć Double Magicu sa T-spona, on je promašio ovdje, ali imaće još jednu šansu. Promašit će SX-a, još jedan klač za Nexus, 1 na 2. Niki fejkuje ovdje da prolazi kroz smoke, sada će dobiti flash koji ide direktno u oku SX-u i oni znaju da je on pobegao na bananu. Sada je pitanje da li ovo možda klačuje, teža je postala situacija. Ima 1 na 1, ubio je čoveka, Niki neće defati na prvu, a SX-e pobegao daleko u catchnet. Niki, ide def do kraja, SX-e, da li će stići, izgleda da neće, pobegao je predaleko. Niki, to je to iskustvo, defa na prvu, na drugu recimo, ali do kraja. I deveta runda za Fate. U svakom slučaju, odličan kol ovdje Nikija. Mislim da nije mogao da čuje čovjeka kako je pobjegao toliko daleko bananu, ali u svakom slučaju mogao je da očekuje da, pošto zna gdje je, da će da ga povjeri, ali u svakom slučaju odličan kol, ali mislim da je jako frustrirajuće sad. Mislim da je BTN tri runde za redom dignut bombom. Vidjet ćemo da li to utiče na njega, na mene bi sigurno uticalo, ali ovdje Kaluber preskače i Xelo jako blizu, nije uspio da nađe, ali Raga našao Double Magica, vidimo, jako brzo se odvija ova runda, već je 3 na 3, posle samo 30 sekundi, duplicate je na 45 health-a ostao, vidjet ćemo koji je plan, ovo je odlična sada situacija za Nexus, 3 na 3 je mnogo lakše napati sajtove, ali Niki ovdje jako iskusno ulazi u boiler i nalazi frag, vidjeli smo i da je duplicate našao Ragu, ostaje samo SX-e, još jedna 1 na 2, Vidimo da duplicate polako prilazi bananu i vidjet će verovatno tu bombu, što će verovatno biti kraj za SX-e, ali da ga ne otpisujemo. Odlično frag ovdje na duplicate-u, ali vadi nož, čeka ga Mar i deseta runda za Fate. Deseta runda za Fate, razmjena brza, Xelo pokušao jako brzo to da radi, 10 runi za redom, to je ono što nam šef pokazuje za Fate. Ovaj 3 na 3 koji je bio u jednom trenutku, sviđa mi se, ja mislim da ovako srpske ekipe nikad ne bi odigrali 3 na 3. Vidjeli smo, čovjek je zauzeo branu i pored sve te borbe, to je sve okej. Nego dva igrača na A, pored tog smoka na midu, skupljaju se zajedno blizu bojlera, to su bili Mari i Niki. Niki ulazi prvi i pravi situaciju 3 na 2, a onda pada jedan igrač na brani. Vidjeli smo na kraju kada je i ubio SX-e dva igrača, nije imao apsolutnu ideju da je Mar odmah bio iza Nikija. Tako da su oni i pored 3 na 3 na CT strani odmah pokušali. Jako brzo, čim se izdešavala razmjena 3 na 3, nakon 5 sekundi su odlučili da naprave play. Sada ovdje Mar kasnije da baci ovaj flash, Niki je možda malo problema, ali tamo na vreme se okreće. Problema nema. Mar je možda malo promašio timing da mu pomogne, ali nema potrebe. Niki će sve sam, vjerojatno dolazi i do ovog flaga, BTN. Naravno. Rekao da BTN lagano pravi flag, vjerojatno ga omašio za 10 metkova sa leđa ovako. Povuklo ga ja i imao je tek najnije. Do toga ovdje Kaluber, napoje tu bananu, nije uspio da nađe Ragu, ali ostavio ga jako low.
Vidimo da je najveći problem za Nexus što je bomba u rukama Mara i dva čoveka sa 15 i 25 healtha i 45 sekundi su u velikim problemima, verovatno čekaju neku grešku, ali vidimo dobar dogovor od strane Fate-a, niko neće se prodao ovde duplikit u dobroj poziciji, verovatno će naći Ragu, ipak ne, ali Mar zna gde je, 25 healtha ima, Mar izlazi kao pobednik tog duela i ostaje samo BTN Double Magic, očekuje to, raširio je double, pardon, BTN, ali nije uspeo da nađe ni Mara koji je bio okrenut leđima, 11. runda za Fate i odličan ovde potez Nikija koji je, kao što si rekao, dobar tajming uhvatio da se okrene, da se pola sekunde kasnije okrenuo, verovatno bi to bio kraj za njega, ali u svakom slučaju sa dva fraga, čak i tri, ja mislim, zamalo četiri, sa, završao ovu rundu, 11. rundu za već sada odličan half za njegovu ekipu. Fenomenalan half i mislim da baš zbog toga Fate daje ovu malu šansu Nexusu u prethodnih 2-3 runde, taktička pauza za Fate. Zanimljivo. Ali moguće, baš ovo što sam teo sad da pomenem, eto, pa me malo ova pauza iznenadila, jeste da, evo, prethodne dve ili tri runde, Nexus dolazi u te neke situacije kao sada 1-2, mnogo bolje nego što su do pre toga imali, a čini mi se da se Fate malo opustio, pa se malo pikuje i levo i desno, i svi pokušavaju dođu do svojih fragova, jednostavno, kao što nam je Šev pokazao, uzeli su 11 rundi za redom, vode 11 prema 3, siguran sam da su svi puni samopouzdanja i da svako želi fragove u ovom trenutku i da deluje da su nepobedivi, pa možda baš ova pauza da se malo smire, da nema potrebe da daju lake fragove, ali ja to kažem, a ovde Mar odlazi agresivno, doduše nije prvi put da je on agresivan u kući, Kaluber ovde pre-fire, BTN, još jedan frag na njemu koji nije baš onako, rekao bih da nije imao šanse pola ovog halfa. Malo nade-ovi, malo pre-fire i iza kuglova, BTN jednostavno nema šanse, a definitivno nije bila taktička pauza da se malo uspore stvari za Fate jer vidimo šta rade ovde, Kaluber prolazi kroz smog, duplicate nastavlja da buši, SXT deluje da će klačovati, znači probati da klačuje svaku rundu ovde ovog halfa, ali ni ovoga puta neće imati sreće, nekoliko puta je bilo u 1-2, 1-3 situacijama, sve u svemu, Nexus, boga mi, da nije uzeo pištoljku, pitanje bi da li bi imali išta od rundi u ovom prvom halfu. Slažem se, kao što si rekao ovde, Kaluber, odličan pre-fire, BTN nije mogao ništa da uradi, ali sve u svemu, odličan half posle 3-0, 12 rundi za redom i verovatno će ova pištoljka odlučiti dalje tok meča, ali da vidimo, IM za sada jako loš sa samo 3 fraga, ali nije neka razlika kod ostalih, vidimo Xelo 6, BTN 7, Raga 10, SXE 11, sa druge strane svi su jako blizu, Niki i Duplicate po 15. Ali da vidimo šta je Fate odlučio za pištoljku, napada se ovde jako brzo, IM nalazi jedan frag ovde, stack CT-a, ali Double Magic nalazi još jedan, pardon, Double Magic, da, 2 i Duplicate 2, ostaje samo Xelo, jako brza pištoljka za Fate, 4-1 situacija za Xelova, jako teško sa njegovim P2000, ali sve liči na 13. rundu za Fate. Prvo tako. Maltene je slična pištoljka kao u prvom halfu, zamenjene strane, zamenjeni sajtovi, ali 4 igrača stak na jednom sajtu, Xelo sad ovde nema apsolutno nikakvu šansu, ubija ga Niki. Tako da i on dolazi do svog jednog fraga, opišete si Niki sa 16 danas. Kao što je Fate stakovao B, sada je Nexus stakovao rebra, pokušao zaustavi nešto, ali kada vam prođu prva dva igrača, to nastaje haos, taj crossfire se pokvari, vidimo da igrači Fate-a ulaze u ovim skokovima kako bi USP-ovi bili što neefektivniji, a već onda kad priđu na blizinu na tih metar, dva, to je kraj. BTN, da li može da uzvrati ovde Milo za drago, završi nekome rundu odmah, bit će da ne može, IM dobija flash da pikuje agresivno, neće proći, Xelo je sledeći, ove njegove pozicije na banani, kada ovako stane na pola ugla, malte ne, uglavnom donose rezultate i sada je bilo dovoljno za jedan, Niki, o Spider-Man ovde. Pak na kraju nalazi samo SXL-ov metak od Kalaša, B-site je pao, ide plant, krenula je već rotacija BTN-a, ali ovo je neki pokvareni force buy za Nexus, da vidimo, sa tri igrača živa, pokupili Galil i Kalaš, šta mogu da urade, imaju dva smoka i nade, taj nade neće završiti nikoga, ali evo ga, ide smoke koji će zasmetati sigurno duplicate-u, on pikuje kao na CT strani, pre smoka, pravi frag. Veliki problem za ekipu Nexusa, što nemaju nijedan def vreme, polako ističe, probat će ovde SXE, Raga će naći ovde duplicate, ali Double Magic
zna da oni ne defaju Bush ovde kroz smoke. SX je pipnuo def. Vidjet ćemo da li će stići double magic. Nalazi ovde Ragu, da vidimo da nalazi ipak i SX-a, nije stigao da defa. Double magic preživio je sa 33 health-a, sačuo je Galil Osigorov. 14. rundu za Fate i verovatno kraj za Nexus. Vidimo da će oni opet forsovati, nemaju šta da izgube. Odlična mapa za Fate. Pikuje svako na svoju stranu, na kraju su pokupili više fragova, Double Magic sve to završio. A i ovo force buyovanje Nexusa mi ako govori da su toliko poraženi u prvom halfu da ni ne veruju da mogu da se vrate, pa ovako idemo force buy na force buy, pa možda nešto uspomno da uradimo. Nade na kraće, Niki, full bail, pravi frag na Xelo, pregažen, još jednom, Fate brzinom ovde gazi svoje protivnike, zauzeli su i bananu. Na banani, IM i... Tačnije u B-side tu, IM i BTN, IM ima smoke koji može da spusti, koji bi zakomplikovao stvari ovde, ali neće to zaustaviti ekipu Fate-a ili... Pomislio sam, stao je Kaluber, ali neće stati duplicate Kaluber kroz smoke. Koliko fragova kroz smoke-ove smo videli ovde? Naopako, Marču, čoveka ga prolazi sa leđa, pravi jedan frag, SXE, večito poslednji živ, nije imao mnogo uspeha, sada će makar doći do jednog fraga, ali to je samo počasni frag za njega. Niki stiže, Mac-10 za... 15. rundu Fate-a, 15-3. Deluje mi Veljo kao da smo počeli ovaj meč malo pre. Malo pre, slažem se. Nisam verovao da će u ovom pravcu otići ovaj meč, posebno posle prve tri runde Nexusa, ali... Ipak jeste, 15-3. Odlična prilika za Fate da završi ovu rundu. Pardon, ovu mapu već u ovoj rundi. 4 Kriga i Niki na MP9 i ne želi Niki da... Da, uzima ništa ozbiljnije napad ovde, mid, ali dva fraga nalaze Raga, nalazi jednog, ali Kaluber i frago je ostao, je samo SX-e opet, ali nalazi jedan frag, vidjet ćemo da li može 1-3, ipak ne, Mar nalazi poslednji frag i završava ovu mapu. Završava ovu mapu, demoliranje Nexusa od strane Fate-a, 16-3, kao što sam rekao da nije bilo prve pištuljke, ko zna da li bi ovde Nexus uzeo išta od rundi, bili su potpuno nadigrani od strane Fate-a, to je bilo to. Nova tri boda za bugarsku ekipu, mi idemo na kratku pauzu, kada se vratimo nastupa druga bugarska ekipa, Skade protiv Radničkog.
We'll be right back.
We'll be right back.
Dobar dan i dobrodošli u Veljo četvrti meč. Četvrti meč dana, drugi danas, yes, ali imali smo nekoliko neodigranih mečeva, prvi i ovaj treći, tako da je bila malo duža pauza, mi se vraćamo, ista komentatorska ekipa, Svojke i Velja, druga mapa, druge ekipe, imamo još jedan mađarski derbi. Pa faktički bio sam u pravu, drugi meč je četvrti, ali dva nismo gledali, tako da je faktički... Sam rekao da nisi bilo. Mirž... Sad igraš, Veljo, gledamo Salamander i Gamer Zone, da čujem neku svoju predikciju. Pa mislim da će dosta zavisiti od prvenstveno od CT strane, od Teno Žunde ko bude izabrao CT stranu, ali vidjet ćemo, nismo imali prilike mnogo puta da gledamo Miraž. U ovoj ligi čini mi se jednom ili dva put. Dva puta, ja mislim da je oba puta bio Salamander u pitanju. Okay. Prilično sam siguran, mada igrali su ja mislim jednom Nexus i Budapest 5, ali ko je ovo, sedmo kolo, sećanje me onako služi. Vidjet ćemo sve. Zato imamo crnu knjigu tu. Samo ti nastavi. Ja ću da pričam dok Svojke sve to proveri. Vidimo, pauza je gotova. Kreće nož, čini mi se. Nexus dobio Budapest 5 na Miražu 16-14. Sad ćemo vidimo što je Salamander radio. Ja sam prilično siguran da je Salamander igrao dva puta do sada. Miraž, dakle, kaže... Ne, igrali su samo jednom. Protiv Vilaja također dobili 16-14. Tako, da, eto, treći Miraž ovde u Relog CSGO ligi. Nož dobija Salamander, pa ćemo da vidimo. Već smo pričali o tome, ekipe iz iste države, gledali smo, na primer, Gamerzone i Budapest 5. Sada gledamo Salamander i Gamerzone. Biće tu zanimljivi duela kada budu igrali, na primer, Blue Jays i Radnički, iako Radnički nije baš full srpska ekipa. Igrači se previše poznaju, neki su igrali i zajedno i kao što sam rekao, čini mi se jednom prilikom, mi smo radili RSGO ligu, ja odem kuću, upalim Faceit kad ono Budapest 5 i Gamerzone zajedno igraju protiv mene Faceit. I to baš Miraž. Tako da, ajde da vidimo, počinje Salamander na te strani, smoke, smoke, flash, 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 BZT i flash. Pa, baci sam rimu, nisam ni mislio. Arvi ide duboko u ulicu, čuje ove smokove koji padaju, sigurno su to njegovi saigrači koji su na samom sajtu prijavili i sada, s obzirom da on nikoga ne vidi, može da pozove da je ovo fake. Iskače jedan čovjek iz kuće, ovo će biti slab fake ekipe Gamerzona, ekipe Salamandera, pardon, Husar je već spreman da ih dočeka na B, oni ga neće videti, dobar timing ovde hvata Husar, samo je pitanje da li će ga čovjek sa bombama, to je BZT, videti, mislim da ovde Husar pada, međutim, dajemo BZT ovde šansu, na kraju ga ipak ubija, ali Crazydir je već stigao u rotaciju, stigla i cijela ekipa Gamerzona. Neki igrači imaju jako malo helta, ali to nije bitno. BZT 1-4, nema pancir, ima flash. Šta može da uradi? Pravi još jedan frag. To bi trebalo da bude ace za njega, međutim Torzi se završava. Fake Salamandera u pištaljci i fake na pištaljci, kako god. Nisam neki preterano fan, ne prolazi ni ovoga puta. 1-0 za CT stranu. Pa, odličan posao Arbija koji je ušao u oku tu rampu i video samo jednog igrača, zatim i Budito je tu iskočio, čini mi se iz kuće, ali kao što si rekao, fake nije prošao, Husar se tu odlično kretao i uspeo čak malo da ih poremeti, BZT nije uspeo da ga ubije u leđa, ali u svakom slučaju prva runda za Gamerzone i prvi force za Salamander. Tako je, odmah plant, odmah krigovi, čak tri kriga, čini mi se da je BZT sa ona dva fraga uspeo da skupi dovoljno za sebe za krig i mali pancir, to može da bude faktor s obzirom da u druge strane imamo tri MK kao UMP i MP9, ali naravno, krig je krig. Budito koristi svoj, boostovali su se ovde igrači Gamerzona, dva nade-a, drugi će potpuno promašiti Budito, ako sam ja dobro video. Budito vraća se nazad, Gamerzona otvara zanimljivo sa trojicom KB, pikuje ovde Crazydir sa jednom od 3 MK, dobija odmah spušten na 44 helta koliko ima i Arvi, tako da zanimljiva slučajnost. Salamander uzeo kontrolu mida, ali ajde sad da vidimo što će izvesti Coolio i Budito, imaju neke bombe. Čovjek na tiketu spotovan, BZT ne želi da uzima taj duel za sada. Možda ako spusti dole konektor imaće nešto bolji ugao, ovako sa kraćeg principu ni ne vidite celog čoveka tamo gore na tiketu. Crazydir i Arbi, kao što sam rekao, low HP, ide boost u prozor. Budito će ući u smoke, vidimo da Arbi upravo to pokriva tamo duboko sa CT-a. Budito će ipak ovde sačekati neki tajming, njegovi saigrači sad treba da odluče da li će ići ka B ili ka A, bit će to B side, dva igrača sa kraćeg, dva iz B kuće i Budito koji bi trebao da bude nekakav flanker ili možda čak da bude čovek koji čeka rotaciju, ništa od toga, on je već pao. Aron otvara side sa Diglom, da li mogu da nađu još jednog? Može, Diglovi rade sve, Aron i Flash otvaraju B side, RBS dobio duel protiv Budita, ali sada ima ispred sebe 3-4,
Aron je takođe upgradeovao sa digla na MP9, vidjet ćemo koliko ćemo to koristiti bez pancira. Arbi prolazi kroz molotov, spušten na 30 helta. Pokušat će Gamerzone ovaj retake, međutim sada Coolio izgoreće Crazy Deer koji je imao malo helta. Sada Aron pikuje u pravom trenutku, neće ni koristiti MP9 sa diglom, uzima još jedan frag, a zanimljivo mi je što Kori i dalje ide napred. Pokušava možda skine neke puške, to je sigurno runda za Salamander. Gamerzone se uopšte nije borio ni za kakvu kontrolu mida. Jednostavno su prepustili sve igračima Salamandera i na kraju to nije bilo dovoljno. Nisu imali kontrolu kraćeg, a videli smo čoveka koji čuva kuću B koji uopšte nije svestan da igrači Salamandera mogu dođu tu. Pre svega, bravo, Svojik je odličan play by play. Nisi imao prilike ni da dišeš, ali kao što smo rekli, vidimo force to odmah Salamandera i odmah izjednačenja. Ovde Crazy Deer nalazi Erona na midu, čini mi se sa prozora, da, kao što vidimo, odličan početni frag za njega, ali 5 diglova za Gamerzone, izjednačenje 5 na 4 i sa druge strane 3 Kriga i Flash na UMP-u. Jako dobro je ekipa Salamandera odigrala prošlu rundu gde je zauzela taj mid, zatim i uspela da uhvati tajming gde ih čovjek sa tiketa nije vidio, spojili su dva shorti, diglovi su čak napravili veću štetu nego Krigovi tu rundu. Kori ovde gurno je rampu, ali ne želi preagresivno, Coolio i BZT kao da znaju, odmah kreću po bombu i čini mi se KB sajtu gde ih čekaju Torzi i Arbi. Evo tako. Volio bih da vidim rotaciju ovog čoveka iz prozora, Crazy Deer, s obzirom su njegovi ulici, mogu bi da krene KB, sada će pasti smoke, oni sve da krene ka kuhinji, neće moći mnogo da im pomogne, morat će da ide na vrata, a pitanje je da li će to biti dovoljno brzo. Ipak, ekipa Salamandera zabacila ovaj smoke i ostala tu u B, a Kori i dalje tamo nikoga ne vidi, sada stiže flash, stiže i rotacija, Crazy Deer je sada već poprilično blizu, međutim diglovi, 5 diglova, neću raditi mnogo na ovu blizinu, ipak Arbi pravi prvi frag, Torzi još jedan, razmena ovde 2 za 2, sada znaju da je još jedan igrač tu negde iza sajta, Crazy Deer igrao, plesao oko ovog stuba, na kraju došao Boditu na nišan. Kori i Husar, 2 na 2, bomba. Mislim da se ovde malo BZT spetljao, nije tačno znao gde je bomba. Stiže flank, Kori iz ulice, stiže na vreme, BZT će morati da se pazi, ovde može dobije po glavi. Husar spotao jednog, možda i obojicu, stiže Kori sa leđa da imamo Kori, ipak taguje samo jednog igrača, Bodito ide odmah na duel i na još jedan. Tri fraga za njega i još jedna runda za Salamander. Našli su izlaz iz ove runde 4 na 5, ne baš tako jednostavno, anti-force buy, ipak na kraju uzima Salamander i sada verovatno mogu da povećaju svoje prednosti jer Gamerzone neće imati apsolutno ništa. Stigli su da rotiraju tog trećeg čoveka u B, boostovali su čak i RBA u sajti, onda su bili u dobroj poziciji. Vidimo sad je tehnička pauza, ne znamo šta je u pitanju, ali u svakom slučaju dobro otvaranje za Salamandera, ostala su živa samo dva igrača, ali evo vidimo da je neko ispao. Zdr. Nego Veljo, skonto sam da si me prevario. Što? Zato što sam te pitao za predikcije, ti si mi rekao da će zavisiti mnogo od CT strane i ništa mi nisi rekao. Pa... Daj mi neku ekipu, daj mi neki rezultat. Pa sad kad si mi dao informaciju da je Salamander već igrao ovo i da je dobio 16-14 makar i protiv koga si rekao Vilaja, čini mi se. Nek bude da je to Salamander, iako su oni, kao što vidimo, na te strani sada, ali... Nek bude Salamander, šta ti kažeš? Ja mislim u uvodnom onom segmentu sa Leškom rekao isto Salamander, ali sad kad vidim Miraž i sve, neka bude i ajde, ili hoćeš da se ne slažemo, kako hoćeš? Kako koji je taj Leš? Pa ajde da bude malo dinamičniji, ja ću kažem Gamerzone, ali baš zbog toga što su ove ekipe, kao što sam rekao, mađarske i da se mnogi igrači znaju, ja bih se iznenadio da se ovaj meč završi kao što je bio naš prethodni meč sa rezultatom koliko je već bilo, 16-4. Tako da ja ovde cenim da će biti neki 16-13 meč. Ali ajde da vidimo. Svakako mislim da Salamander mora da uzme više rundi na te strane. Mislim da će imati problem kada budu prešli na CT. Za sada su dobro krenuli, izgubili su tu pištoljku i odgovorili sa dve za redom. U svakom slučaju vidimo da Gamerzone nema para da kupi, da će verovatno biti ovo i treća runda za Salamander, ali da ne trčimo pred rudu. Vidimo da je Arbi tu pazario 5250, možda iznenadi. Da, možda iznenadi, ali opet pada ispod 2000, to će ga koštati, na primjer, ovaj 1550 je neki smoke u sledećoj rundi. Ako nije smoke, onda je flash. Možda i dva flasha ako mu ostane 100 dolara i tako dalje i tako dalje. To je otprilike ono o čemu smo pričali, ekonomija nova i... Eto, imali smo, skoro je bio na HLTV-u intervju sa Semlerom,
koji je eto kastovao Overwatch nekih koliko dve godine pa se sada vratio u Counter i koji je rekao da je malo razočaran kako ekipe igraju i kako u principu ne vode računa o ekonomiji, pogotovo sada kada je ekonomija promenjena. I ja bih rekao da je potpuno u pravu. Mislim kada bi pogledali, a neću biti lenj pa ću to da uradim za neko naredno kolo, kada pogledamo koliko su na primjer ekipe čuvale, mene ne bi čudilo da na primjer Blue Jaysi koji su na vrhu tabele, iako su pobedili sve svoje mečeve do ovog danas kada su izgubili na zelenom stolu, kako, zelenom stolu kako je rekao Leško, predali meč. Ne bi me čudilo da su oni najviše čuvali puške od svih igrača, od svih ekipa, pogotovo na CT strani, koja je jako skupa. Dok, na primjer, ekipa Fantastika, sećaš se, par puta sam ih ja kritikovao, kastovali smo ti i ja, oni neki 3-4 retake-ovi bez potrebe. Naravno, treba ići nekad na te retake-ove, tu se dešava ono najlepšu kanteru, neki nevjerojatni klačevi i sve to lepo, ali ne igraš samo za tu jednu rundu, pa makar izvuku klač, kada uzmeš i staviš tu rundu postavku 3-3 retake, imam jedan flash, nemam defuse na B sajtu Inferna i realno se zapitaš od 10 puta koliko ću puta da uzmem tu rundu, ako je to manje od 3, ja ne bi išao da retake. Slažem se, ja verovatno da jeste manje od 3 u svakom slučaju. Pa, vrlo teško. Ekonomija, kao što si rekao danas u kanteru, jako bitna, timovi ne žele da se, da se odlučuju. Evo, uzeo si za primjer Fantastik. Da, samo kao primjer, zato što mi oni najviše dolaze u sećanje, ali ima dosta ekipa koje to rade. Evo, na primjer, videli smo i u ovih samo uvodnih tri runde ovaj prvi full buy gde Kori ide, ne samo Kori, nego u onom trenutku kada oni već ostanu dva na, možda i 3-4 dok se nalaze trojica u kuhinji, ja sam poprilično siguran da bi neke tirijane ekipe već tu izvukle i prepustile rundu, jer to je bio force buy za Salamander, ako se ne varam, sa par krigova, vi ste imali full buy. Sljedeću rundu opet nemate mnogo, ali nešto ćete izvučete ili ćete možda čuvati, ali opet tri puške mogu nešto durade, pa onda sačuvati tu rundu. Čak i tri puške su bile, od te tri puške mislim dve emke čak su bile u pitanju. Ali dobro, ima mnogo, mnogo zanimljivih odluka. Stemler, kao što sam rekao, poznati CSGO caster je baš pričao o tome kako ekipe u principu i dalje ne vode računa o tome. Naravno, on nije pričao o Gamerzonu i Salamanderu, nego o Tyrian ekipama, tako da ako te najbolje ekipe sveta prave takve greške, ne treba mnogo se čuditi što se to dešava i ovdje, ali svakako nešto na čemu bi ekipe mogle da porade, to se definitivno slaže. 2-1, nastavljamo dalje, vratio se BZT na server, čini se da su sve greške, svi tehnički problemi otklonjeni. Imaju jedan flash kod Husara, imaju i 2-250 i nalaze se svi na sajtu. Polako Salamander zauzima delove mape, zauzeli su mid, polako kao što vidimo prilaze dva igrača kraće i konektor, ukrstili su, lepo gledaju celu mapu. Podito zabacuje ovdje dobar molotov, upašće dole, ali Kori se nalazi na samoj kući. Mislim da su ga oni čuli da je goreo, imao je 84 helta, tako da su to znali. Ide flash ka ulici, ali Aron i ostali nisu dovoljno blizu, sada će lagano to počistiti. Crazy Deer i Husar i dalje u samom sajtu, Crazy Deer u dobrom ovdje uglu, možda za jedan frag, ništa od toga. Sjajna runda za Salamander, vrlo lako su ovo očistili, generalno mi se sviđa, znaš da imaju jako malo para, smokove ja, jako, jako malo šanse da možda izgubiš to. Slažem se, ali čini mi se da ne vidimo ovo prvi put da u relativno full eko rundi Husar uzima flash i ništa ne radi sa njim. Jednostavno, ne u smislu on, nego cela njegova ekipa, očekivao sam makar neki napad na rampu, jer on je tu bio sam, imao je kalaš, da su ga raširili 4-5 likova, možda bi nešto uradili, ali da krenemo sa novom rundom, vidimo ovdje Husar jako agresivno. Video je tu Arona, ali nije uspeo, ali greška u komunikaciji i dva smoka zabržena u pitu, ali sa druge strane vidimo Torzi, ubija Budita jako agresivno u kući i tera ekipu Salamandera da promene plan. Tako, Kristi Salamander KB, sviđa mi se ova prozivka, Gamerzona sa starta, novi full buy, opet nije bilo mnogo nadeova, nije bilo, kao što vidimo, ni jedan defuse, sve mali paciri, teška runda za Gamerzona, ali zato su oni poslali četvoricu na site i odmah odlučili se da napadnu ne samo rampu, nego i kuću, da odmah naprave neki višak, to su upravo uradili, Torzi ubio Bodita u kući, ja sad imaju još jedan 5-4, ali već smo bili u ovoj situaciji i Salamander je izašao kao pobednik, tada su otišli na B, sada se vraćaju kroz lover. Sklonili su se sa mape, svaki zvuk je nestao, sada Gamerzone može samo da se pita. Opet boostovan u sajtu, ako se ne varam, ako gledam preko radara, Arbi, zajedno sa Crazy Deerom čuva B sajt. Opet Husar umjesto Arbija gleda ovdje boost poprilično defazivno i oslanjaju se na dva igrača u A sajtu u zanimljivim također pozicijama, sandviču i kući ja. A tamo upravo ide Salamander, vidjet ćemo Salamander, ovdje sada ne vidi nikoga i neće vidjeti nikoga. Husar je ovdje bitan da li može da uzme info, da ne umne. Video igrača na stersu, timing je bio fenomenalan, mislim da je Kuli to gledao, se okrenuo ka džungli.
Sada je ispala bomba, po prilike da GamerZone može pretpostaviti da na 25 sekundi ekipa Salamandera ulazi na site. Vidimo da od početka runde nisu razbili ovaj event, tako da znaju da niko ne može da im se ušunja CT. Husar još jednom pikuje u sjajnom tajmingu ka konektoru, pada i on sa flash i BZT. Probit će event, to niko nije čuo, odlaze na prazan bez site. 9 sekundi, bit će dovoljno vremena da se planta bomba, nikoga ovdje apsolutno nema, GamerZone se malo prevario. Odličan call ekipe Salamandera, imaju ovdje malo težu situaciju sa 2 na 4, ali vidimo da BZT ima full utility, u dobroj su poziciji. Vidjet ćemo da li će uspjeti ovaj klač, kao što smo rekli na početku runde, GamerZone bez jednog defa, 3 igrača čak u marketu, dobija flash. Flash, ali dobar samo za jedan, RB refraguje odmah, BZT je ostao sam, vidjet ćemo koliko će moći, nećemo da ga otpisujemo dalje, Husar ovdje širi, čuo se Husar, ali odlična runda za njega, za 3 fraga, odličan i kol ekipe Salamandera koji su, ako ništa u ovoj situaciji, uspjeli da naprave nešto najbolje za njih, to je plant i ta post-plant situacija 2 na 4, ali odlična postavka sa 3 u kitchenu i nisu mogli ništa. Da, zanimljivo mi je kako to niko iz GamerZone nije čuo, mnogo toga se dešavalo na sajtu, pucaju flashevi, smokovi, fragovi padaju, vjerojatno komunikacija i preko TeamSpeaka i svega ostalog, verujem da ovi igrači u rotaciji uopće nisu čuli da je pukao taj event, možda su se i prepucavali neki igrači prije toga, kako god, Salamander ušetao u backside, prazan ni kriv ni dužan. 3 prema 2, GamerZone uzima rundu i sada može da začini ovaj prvi half, imaju najbolji buy do sada, 2 kriga su ukrali, imaju dosta bombi, imaju i par defuse hitova, flash. Agresivan, na miražu, prilazi konektor, smoke je već ovaj super smoke, kako to zovu. Ja mislim sam prvi put čuo od Ševa da se to zove super smoke. Čini mi se, tako da hvala Ševu. Dozvoljava kanterima da ostanu tu u konektoru, da se vrte oko konektora, vidimo sad zabacuju još jedan smoke i sada će morati kroz smoke Aron da uđe, a upravo u tome problem, mada bacili su dosta i utility igrači Salamandera i on uspeva da dođe do fraga. Flash, smoke, molotov, sve su zabacili u konektor, napravili višak i odmah se okreću kraćem i bez sajtu još jednom. Torzi možda u problemima ovdje, također u kući ne smije padne Arbi, ali Arbi sa kuće gleda upravo ka kraćem, pravi 2 fraga, odroje čovjeka u B kući. To će završiti Torzi, ostao je samo Kulio 1 na 3, ima kod sebe jedan od krigova, ali ima i nemoguću možda misiju. Torzi ga pikuje kao i Kori zajedno u prozorima, neće Kulio ni stići do bez sajta, još jedna runda za GamerZone. I odlično odigrano za ekipu GamerZone, vidimo ovdje, doduše mi vidimo ovdje Torzija, ali veliki posao je napravio Arbi koji je sa kuće tu našao dva saigrača, zatim i Flash u kuću gdje je Torzi uspio da nađe jednog, potom i vidimo Kulija kroz zid. Izjednačenje 3-3 i vidimo da se Salamander odlučio za baj, polu baj doduše, dosta njih je ostalo, Aron će ovdje agresivno probati, ali kroz vatru Kori sa SG-om izlazi kao pobjednik, vidimo i da su svi ostali igrači Salamandera okrenuti ka sajtu, Budito ovdje dobija flash, ali nije uspio da vidi Korija, ipak nalazi ga. Još jedan igrač u sajtu, vidjet ćemo Budito, odličan kretnje, ali ne uspio da završi Crazy Deera, ipak uspio na kraju, 3-3 situacije, imaće plant, ali ističe smoke u CT gdje ih čekaju dva igrača. Torzi sa AWP-om znaju da je jedan u Ninji, da vidimo da li znaju da je i drugi, Budito je uspio da izvuče, odličan flash. Imaju dosta utilitija, Husar će zapaliti ovdje BZT u lošoj situaciji, BZT ovdje, ali ne hvata ga flame, ali odličan flash. Još jednom da izvuče njihov saigrač iz Ninja. Kreće napad GamerZone-a, Budito nalazi Torzija, dva igrača prilaze, Husar je tu, nalazi Budito, još jednom da vidimo da li može trećeg za Ace, ipak ne. Kulio mu skida Ace, SG nije imao dovoljno metkova, ali u svakom slučaju odličan runda za Budita sa 4 fraga za odgovor GamerZone-u. Odlično, odlično otvaranje Bodita. Fenomenalno, rekao si sam u kastu, odlična kretnja ovdje, sviđa mi se što je išao preko kutija. Smoke koji su zabacili igrači GamerZone-a u sred sajta mu nije mnogo zasmetao i stvarno šteta što na kraju nije došao do Ace-a. Ovo je bio vjerojatno najbolji Ace do sada. Viđali smo neke Echo Ace-ove, čini mi se neke Nade, triple killove i ostalo, ali ovaj Ace bi bio stvarno fenomenalan na kraju, Bodito ipak samo minus 4, što opet je dovoljno da se uzme runda za Salamander, vode 4-3 i opet GamerZone nema novca, odlučili su da force buyuju i opet postavljaju 3 igrača KB, izgleda da malo čitaju ekipu Salamandera koja stvarno jeste išla dosta KB sajtu u nekim svojim prethodnim mečevima i sa Belgrade Operan se sjećam, ali ovoga puta Salamander još jednom ide na Aron, pravi triple kill, sa 5 healta beži što dalje od posljednjeg živog protivnika, ide na test spawn, Arbi je ostao živ, ova runda je potrojala svega 20 sekundi. Normalno se smirim inače. Ovako izgleda. Nismo stigli da iskastujemo ovu rundu kao što si rekao.
jako brz napad Salamandera na, ostao je samo Arbi sa MP9-kom i opet ekipa Gamerzona u problemu. Arbi odlučuje da sačuva ovo jer stvarno nije realno ni da proba u ovoj situaciji, ali Gamerzone, kao što vidimo, jako, jako loša ekonomija, morat će još jednu rundu da idu eko. Upravo tako, teški trenuci za Gamerzone. Čudi me što se ovdje, pričali smo u prethodnoj rundi i Boditovom sjajnom playu, nisam baš pretjerano ni video koliko je novca imao Gamerzone, izgleda da nije imao dovoljno, vidimo su sada dobili 1900, tako da je to bilo još manje i odmah resetovani posle svoje dve osvojene runde, tako da će sada morati na eko, a i opet kada budu kupili u sljedećoj rundi, opet oni će biti sjajno, na 1600 dolara ostao Arbi, svi su tu negdje ispod 1600 iza Crazy Deera. Imaju ovih tri nade-a, pa ajde da vidimo šta su isplanirali, izgleda da idu u prozor sa tim nade-ovima, ali kao što mi vidimo, tamo nema nikoga. Salamander, kad sam već pričao o čitanju protivnika, Salamander je skoro svaki put do sada udario baš na najslabiju tačku u protivničkoj odbrani, to im za sada stalno, sjajno prolazi. Još jednom idu maltene u prazan sajt, krenula je rotacija, stigu je čovjek na kraće, stižu i ostali igrači, ali imaju samo pištolje i teško da ovdje može Gamerzone da se odbrani, ali ajde da vidimo, ulazi Bodito, pravi prvi frag, Aron pokriva njegovo kraće, kroz smog, očajnički prokušava Kori, neće uspjeti. Narbi je sve vreme sa leđa, ali on je čekao neki svoj bolji tajming, nije dočekao, bit će to još jedna runda za Salamander. I Arbiju verovatno ništa drugo ne ostaje nego da opet sačuva ovaj MP9, nije baš u najboljoj situaciji. Ekipa Gamerzona, Torzija sa USP-om ostao živ. Sa druge strane, 4 Kriga i 1 Kalaš i jako dobra situacija za njih jer trenutno im je 5 igrača ostao živo. Javio se ovdje Arbi, vidjet ćemo da li će uspjeti, ali ipak ne. BZT bolji u ovom duelu sa Krigom. I Salamander polako kreće da gradi ekonomiju koja, kao što smo malo prepričali, je jako bitna u današnjem kanteru. BZT sa 11.900, Bodito 10.000 u odličnoj situaciji. Vidimo i pauzu, verovatno za ekipu Gamerzona da se dogovore nešto, imaju opet full buy i šansu da se vrate, ali ne, ipak taktička za Salamander. Sviđa mi se. Iako vode, imaju 4 pauze, nema nikakvih razloga da ne pozovu sada. Verovatno znaju da je ekonomija protivnika jako loša, da je ova runda verovatno vredi još 2. Tako da, zašto ne pozvati pauzu, pa makar vodio 6-3, ako ide sve verovatno sjajno za sada po njih. Mislim, po njihovom. Gamerzone, kao što sam rekao, par igrača je ostalo na 1600 u prethodnoj rundi i vidimo da je to jako, jako mršav baj. 4 jamke, 1 aug, 3 smoka, 1 flash, 1 he. Torzi se odlučio čak i za veliki pancir pre smoka ili nade-a i kupio AUG, pa ćemo vidjeti da li će mu taj veliki pancir pomoći, naravno neće, s druge strane Kalaš i Krigovi. Kalaš i Krigovi. Ali ajde vidimo zašto se Torzi odlučio za AUG. On je inače AWP igrač ekipe, dobro ovdje Molotov upašće u prozor, tako da čovjek iz busta ne može više da pokriva ovdje Husara koji je prišao jako blizu. Ako ga raširi ovdje igrači, mogao bi da padne, mislim da nije video Arona. Nije ga izgleda ni čuo, Aron je prošao iza kutije, ali sada se vraća nazad i dobro ovaj bunny hop, inače bi ovdje Aron pao. Husar sada ne želi više, rizikuje, vraća se nazad. Gamerzone još jednom sa 3 igrača KB, definitivno neki call, neki read, ne verujem da je ovo njihova standardna postavka. Možda jeste, možda grešim, kao što smo rekli, Gamerzone prvi put gledamo na miražu, ali za sada im nije donosilo puno sreće. Vidjet ćemo, možda se to promeni, ali kao što možemo da vidimo trenutno na radaru, bomba je i dalje ka sajtu, tu su 3 igrača, evo prilazi i 4, to je BZT, Kuli ovdje line-upuje za smog. Biće to verovatno execute ka, ali ima još minut vremena, vidjet ćemo, vidimo da flash zabacuje smog ovdje za konektor, verovatno da, pardon, za stairs. Kori ovdje u dobroj poziciji, Aron šidi bez flasha, ali Kulio odmah vraća taj kill. Vidimo da je prazan A-side, Crazy Deer je ovdje u CT-u, popeo se, ali ne vidi ništa od smoka, bit će to plant za ekipu Salamandera i retake 4-4. Kao što smo rekli na početku runde, nijedan def za ekipu Gamerzona. Crazy Deer pokušao ovdje nekog da nađe, ali neće uspjeti, za sada jako, jako dobro postavljena ekipa Salamandera. 3 igrača iz CT, Arbi će naći jednog. Ali vidimo sve ovo vreme, flash dolazi s leđa, Husar očekuje to, ali flash izlazi kao bolje u tom delu. Znaju sada gde je odličan flash i flash širi, nalazi još jednog Bodito sa još jednim i Kulio sa još jednim. I za gotova runda za Salamander, jako bitna runda za njih, kao što si rekao, runda koja može da vredi kao dve. Vidimo da Gamerzone nema nikakvu ekonomiju.
Upravo, kao što sam rekao, ekonomske odluke jako bitne u ovoj igri. 4-4 retake sa jednim flashom, jednim smokom, čini mi se, i bez defa. Odmah čuj. Postavili smo bombu i idemo na B-side. Ali Game Zone se za to nije odlučio i vidimo opet su na pištoljima i situacija od gore, od loše ka goroj. Aron, sada će biti rush B za Salamandra. Ovo može da bude mač sa dve oštrice. Prvi frag je jako bitan. Da je Aron ovde pao, verovatno bi se drugačije odvila runda ovako. Ipak imaju ovde priliku igrači Salamandra da se razmile po B sajtu i sada je to već mnogo lakše. Ipak Husar pravi prvi frag, pravi i drugi. Odmah ga refraguje Kulio i Kori u situaciji 1-2. Ako neko to može iz gamer zona, to je Kori. Problem je što dolazi sa CZ-om koji nije baš najbolji pištolj na daljinu, već spotovan pao na 29 helta, odmah će promeniti svoju poziciju, ali šanse za osvajanje ove runde su, kao i njegovi healthy, pali na 29%, rekao bih. Lepo rečeno, Svojke, ali kao što si rekao, mislim da bi odlična odluka bila da sačuvaju 4-4, jako mali utility bez defa, oni su ipak odlučili da napadno, čini mi se da protiv neke ekipe koja nije ovako uigrana kao Salamander, da bi možda taj retake i prošao, ali oni su odlično odigrali, evo i osme runde za njih sa pištoljima. Husar je napravio odlična dva fraga, ali kao što smo rekli, sa pištoljima ništa više nisu mogli. Torđe ovde zabacuje jako zanimljiv smog za B kuću, čini mi se. Da, za zauzimanje B kuće, ali Aron je raširio iz Tetrisa, iz Pita i našao jedan frag. Padaju tu za kasnije smokovi, ali izgleda da je sajt za ekipu Salamandera slobodan. Husar ovde gori u molotovljevu i ostaje na samo 10 health, a Torzi će probati neko da nađe iste koji smog za CT. Aron je ovde u dobroj poziciji, vidimo da bomba tek sad izlazi iz ulice. Dosta smokova je i prošlo, ali Kulio nalazi ovde Torzija, 5-3 situacija i opet odlična situacija za ekipu Gamerzona da sačuvaju, ali oni se ne odlučuju za to. Flash će ovde naći verovatno Husara, video mu ruku i Barbie odlučuje da širi, sam je ostao bez ikakvog razloga, 1-5, našao jedan frag, ali to je to bilo za njega u ovoj rundi. Deveta runda za Salamander i za sada u ovom halfu, jako, jako dobra igra za njih. O tako. I još jednom se vraćam na istu priču, zvučem kao, kao da se ponavljam, kao da je pokvarena ploča. Pokvarena ploča, baš to, ja sve nemam u glavi pokvareni radio. Nisam rekao to što mi to ne zvuči baš nešto najbolje. Hvala Veljo, pokvarena ploča. Opet, prvi frag je otišao u ruke Salamandera, 4-5, imaš jako malo bombi i svega, vratiš se da čuvaš. Ali, ajde da vidimo, Kori dobio ovde flash, ali ne pre nego što je napravio frag, stiže i da zabaci smoke, tako da će to ovde usporiti igrače Salamandera. Ne da li će usporiti i ove koji ne dolaze iz ulice. Aron koristi ovaj smoke, ušao u konektor, sad će se ovde možda malo odati sa smokom, ide flash ka CT-u, ali sleđa dolazi Torzi, ovo je dobro za Gamer Zone, Bodito odgovara, zna da je jedan blizu ulice bio i zna da se jedan nalazi u konektoru, ipak Kori ide ne nazad, već napred i to je kaznio BZT. Dobar pokušaj Korija, ono što, kao što vidimo, možda ni Salamander igrači nisu očekivali, ali na kraju Korija je imao samo pištolj, BZT s druge strane Krieg, 3-2. Torzi koristi ovaj Aronov kalaš. Ušao je dublje u A-site, dok je RB sprečio ulazak u B. Jako odvojeni igrači Gamerzona. Ako krene Salamander ka A i Torzi ne uspe da poživi 10 sekundi, 15, dobro ne 15, 10. Teško da RB može da stigne u Hongna, a s obzirom na njegovu poziciju to ne bi trebalo da bude moguće. Ali ajde vidimo, Salamander 40 sekundi do kraja i dalje čeka. Ne pravi nikakav zvuk. Izgubile su se informacije za Gamerzone, zato i RB kreće napred. U glavama igrača Gamerzona Salamander mogao da izvuče i da ode mid, ili je mogao da ostane ka RB se kocka i ide preko te spona. Torzi pikuje, vidimo baš zato, overava konektor, dobar za prvi frag, bez pancira, nema pancir i odmogao mu je ovde aim punch, tako da gubi duel od flasha, 2-1. RB dolazi sa leđa. Da ima, da li će to igrači Salamandera dovoljno brzo prokljuviti i pokriti. Flash sa samo 40 helta dobija još jedan duel. Da je RB imao bilo šta osim MP9, verujem da bi bio pobednik ovako. 10. runda za Salamandera. Čini mi se da je RB predugo čekao u toj B kući. Mislim da je morao da krene posebno u toj situaciji gde je Torzi bio sa kalašem i bez Kevlara. Torzi je odradio ono što je najbolje mogao, još ga je malo loši timing uhvatio na sred. Sajta se našao kad su igrači širili, ali u svakom slučaju ovako kasno su i očekivali flank.
i 10. runda za Salamander, odličan hal za sad, vidjet ćemo da li mogu 12-3 da ga dobiju. U svakom slučaju vidimo AWP na Torziju koji odmah pravi frag na Aeronu i kreće odmah agresivnije. Nije vidio ovdje dva igrača koje su prošle, ali se bacuju flash i znaju, ali Torzi ne može da izađe odavde, ali ne mogu oni da ga pogode cross smoke, odličan he Torzija, vidjet ćemo da li će uspjeti. Trebalo bi da vidi glavu ovdje Kulija i pogađa ga, ostavlja ga na samo 4 health-a. Konfuzija na B sajtu u B kući, ali to je znak Torzi na B sa AWP-om, je znak za ekipu Salamandera da izvuku odatle, ali dosta vremena je prošlo, probat će neko zauzimanje mida zakasnelo. Vidjet ćemo kako će to proći, Crazy Deer je kao što vidimo u ladder roomu, Torzi preskače ovdje, ali neće vidjeti nikog. Javio se Arbi ovdje sa shorta, ali kao što smo rekli, ovo je u odličnoj situaciji ekipa Gamer Zona da uzme 4. rundu u ovom halfu, ali vidjet ćemo, Kulio na samo 4 health-a. Husar je ovdje u dobroj poziciji, Kori je na kući gore, vidjet ćemo da li će uspjeti da uhvati timing, da overi, ali zabacuje ovdje smoke za konektor, zanimljivo. Arbi kad bi overio, verovatno bi našao nekog, ali vidimo da flash nalazi Torzija u kući i to je znak. Arbi ovdje refraguje, ali znaju sada gdje je Budito, će ovdje proći kroz smoke, ali dva igrača ga čekaju tu na shortu. 3-2 je BZT jako agresivno, pokušava da nađe neku rupu u sajtovima, ali ne nalazi ništa i Arbi završava. Kulija koji ima samo 4 health-a za 4. rundu Gamerzona, kao što sam rekao. Dobro, tako. Torzi je sa svojim AWP-om pokvario rundu Salamanderu pre nego što ona počela, napravio jedan frag, preživeo i oni su htjeli da izbaci neki B-execute, na kraju su odlučili da se vrate na mid i opet su imali šansu. Flash napravio, ako mene pitaš, odlučujući frag, nabo čovjeka na B i onda ovi sa kraćeg moraju se okrenu, ali mislim da on nije trebao da ide toliko agresivno u toj situaciji, nego da, kad je već napravio tu rupu u odbrani Gamer Zona, sačeka malo da njegovi igrači iskoriste nešto, igrači koji su bili u konektoru da uhvate možda neki timing, naravno. Kao što sam već to 100 puta rekao, lako je biti general posle bitke. I meni koji vidim sve što igrači naravno ne vide. Flash je htio najbolje da uhvati što pre timing, da očisti best side, da ubije čovjeka na kraćem i da oslobodi ceo taj deo mapere za svoju ekipu, ali to nije prošlo. Salamander se u posljednjoj rundi halfa vraća ka best sajtu. Isfekovali su i dalje, fejkuju kontrolu mida, vidimo da je jedan igrač tamo, to je Aron, zabacio smoke, novi smoke za prozor, prilazi polako konektoru, dok četvorica njegovih saigrača prilaze kuću B. Jedan flash ide preko i kreće se u napad, Torzi mora da se pazi, upucat će ga ovdje u leđa, upravo tako, prišli su bez zvuka, Arbi mu nije pomogao. Sada je pitanje da li Salamander može da pretpostavi ovdje, s obzirom da je čovjek s kraćeg nije gledao uopšte kuću, izgleda ne, Arbi. Hvata dobar timing, da li će ovdje prestati defuse, hoće, prekida defuse, ubija dvojicu, javio se, ubija i trećeg, posljednji u sajtu se nalazi ovdje, ali BZT također pada, Arbi je možda prodao Torzija, ali nije prodao Gamerzone i uzima posljednju rundu sa. Pa čini mi se da su mogli da očekuju da je tu još jedan igrač, kao što si rekao, nije gledao kuću, ali u svakom slučaju bilo je dosta rundi gdje je Gamerzone odlučivao čak i troje ljudi da pošalje KB, mislim da je čudno bilo da očekuju ovdje da su poslali samo jednog tamo sada, ali opet odličan play Arbija, pustio je sve, sačekao je, ubio prvu bombu i u svakom slučaju osigurao 5. rundu za Gamerzone. Vidimo ovdje taktičku pauzu za Salamander, da se dogovori nešto, ipak ne, za Gamerzone, moja greška. Da, ako sam dobro shvatio, javljaju iz produkcije, igrači su manuelno promijenili strane, a to se samo radi po serveru. Tako da sad čekamo da se malo srede stvari na serveru, ako sam ja dobro razumio. Ali ajde da vidimo. Salamander još jednom iz prednosti zove pauzu. Opet, ovo je tek njihova druga, imaju još dve ako pođe po zlu, ali opet ovo je još jedna bitna runda. Ako uspeju ovo da dobiju, može dosta lakši posao na CT strani da im bude. Rekao sam da moraju da uzmu, po mom mišljenju, više na te strani, da će CT strana biti malo problem kada se Gamerzone rastrči kao što ume. Uzeli su 10 i mislim da imam sve uslove za moj 16, 13, 14 rezultat. Vidjet ćemo kako će se odviti to, vidimo da Husar sprema neki smoke, verovatno kako ovdje BZT-o, odličan jedan frag. Probao je da nađe, video je mislim tu 3 čovjeka, ali odličan flash, zabacujemo tu i Molotov, tu su dva igrača, ali jako, jako brza agresija. Kroz konektor vidimo tu i smoke za džunglu, dobit će plant, ali ne može ovdje Torzi da se pozicionira dobro za plant. U svakom slučaju 4-4 situacija, def kod flasha, Kulio na 31 health, zabačen ovdje flash, ali flash se odlično pozicionirao i našao jednog, Torzi sa dva ovdje, verovatno
uzima rundu za Gamerzone, ali da vidimo, živi su još Aron i Bodito. Aron je već u sajtu, ali ne vidi nikog. Plant je njegov igrač, može da pokriva Plant, ali nemaju def, kao što sam rekao. Flash je pao sa defom u džungli, ovde Torzi, Aron nalazi jednog, ali Torzi nalazi treći frag. Aron nalazi još jednog, zna gde je Torzi, ali ne može Torzi da ga pogodi. Aron je ubio sve, sa tri fraga završio ovu rundu, ali ne dovoljno brzo. Bomba je pukla, osigurala šestu rundu za Gamerzone. Jedna runda za Gamerzone, čini mi se Salamander uopšte nije bio spreman za ovaj retake. Aron koji je na kraju došao i pokupio sve fragove, ili je to bio njegov sajirač, nije bio Aron, već da li Bodito ili Flash. Nisam ni siguran, dolazio skroz flank iz kuće B, nije bio blizu da pomogne sajiračima koji su umrli u džungli. Šteta za BZT, jako lep prvi frag, ali to je ono, staneš u poziciju i moliš Boga da se ne raširimo, o to molite se raširi i šta ćeš, šta daješ. 10 prema 6, Gamerzone ima pištoljku i ima uslove da se vrati u ovaj meč. Ovo će biti force by Salamandera, doduše ne ceo, vidimo dva skauta i nekoliko pištolja, ali ne mnogo utility-a i pancira, tako da će oni sačuvati nešto da imaju za svoj prvi full buy koji ja pretpostavljam da neće biti u ovoj narednoj rundi. Svi pet igrača Salamandera izrotiralo ka, izbacili su igrači Gamerzone, ovde je fake, ulazi na side sam Husar, domoći će se ovde sandviča. Kulio nije bio spreman na ovaj duel, ali na kraju opet doneo frag. Flash ipak stiže da se rotira na KB sajtu na vreme. Imaće ovde prvi duel protiv Mektena, možda i najbitniji duel. Pobegao mu je malo Kori iz ovog skoka, naravno, i dobio frag. Međutim, BZT iz prozora, da li možda i kroz smoke? Ne, ipak sa kraćeg pravi jedan frag. Problemi za Gamerzone. Imaju puške, imaju tri Mektena, ali imaju igrača manje. Aron ima def kod sebe koji je pokupio u pištaci. Sada ovde je blizu, jako Arbi koristi, pravi tri fraga. Arbi na best sajtu još jednom radi skoro sve sam. Pomaže malo Kori i eto, još jedna runda za Gamerzone. Mnogo komplikovanije nego što su oni vjerojatno planirali, ali runda je runda, a Salamander će morati na eko. Isto mesto zločina za Arbija, samo različite strane, odlično odigrano od njega sa Mektenom, tri fraga, uhvatio odličan tajming gde je, čini mi se, dva čoveka sa scoutom, to je s pticom, našao u marketu ili ti kitchenu, zatim i trećeg na shortu i naterao Salamander na eko rundu ili anti-eko, kako kažu. Husar ovde dobija flash od svojih u konektor, ali u svakom slučaju sve je tu da se preokrene za Gamerzone, ali ovde Bodito i Flash nalaze po jedan frag, ispuštaju na 3-3, ali imaju samo pištolje. Kori će ovde vratno naći dva fraga da Flash ovde ne uspeva, ali u svakom slučaju dobar eko, skinuli su dve puške, ali Gamerzone svakako sa tri igrača živa polako gradi ekonomiju i ono što mi je potrebno da se vrate u ovaj meč. Upravo tako. Još jedna solidna stvar za Gamerzone, iako nisu uzeli mnogo fragova prethodnu ovu rundu i ovu sada, Mektenovi su uzeli dva fraga, prethodno su sve sami rešili Mektenovi, tako da još više bonus para za njih. Salamander, malo bolje ekonomske odluke od Gamerzone, već imaju AWP u prvom full buy-u i da vidimo da li će taj AWP moći nešto da reši. Ipak, Aron je taj koji započinje rundu, još jednom kao u pištoci šalju dvojicu u prozor, to donosi rezultate. Aron i Bodito ovde hrabro uzeli duele odmah sa Kalašima i Krigovima. Aron i dalje ostaje da se bori, pravi još jedan frag. U principu dobro razmena 2 za 1, imaju njegovi saigrači višak. Pa da vidimo kako će Salamander da se izbori sa trojicom preostalih iz Gamerzone. Mid kontrolu su zauzeli za sada ovaj smog, tamo na vreme. Mislim da će možda loše da se ugasi zbog molotova i da bi mogao to da bude neki gap koji bi Salamander mogao koristiti, ipak ništa od toga. 4 na 3 se nastavlja. Vidjet ćemo koji je plan za ekipu Gamerzone, zanimljivo, nisu pokupili AWP koji je ispao Torziju, ali svako ne bi mnogo pomogao u 3-4 situacije. BZT ovde predosjeća nešto, ali mora da overi i prozor i konektor. Crazy Deer možda uhvati neki timing ovde, ali za sada jako sporo. Dobio je flash od svog saigrača iz kuće i odlično širio i vratio na 3-3, ali Bodito vraća odmah frag i vidimo Husara koji sam kreće ka B sa bombom, a Flash je sa AWP-om na shortu. Husar će verovatno raširiti ovde i videti Flasha. Da, odlična situacija sada za njih, imaju plant za short. Arbi je UA, overava sve, ali vidimo Salamander polako spaja Husara kao on B sajtu. Ostali su živi Kulio i Bodito, ima Bodito odličan utility, imaju obojica defove, ali kao što sam rekao, plant je za short. Za Arbija, Husar ovde u benchu, ne uspeva da nađe ni ništa, Bodito otvara odlično ovaj sajt, Arbi jednog nalazi, vidimo da li može drugog kroz smoke. Pipno je Kulio, ali plant je, kao što sam rekao, za njega. Arbi odlično završao ovu rundu sa dva fraga za 90 i za
povratak polako u ovaj meč za ekipu Gamerzona. Rekao si da će ekipi Salamandera trebati mnogo više rundi na te strani, kao što vidimo za sada si u pravo svojki. Da, Gamerzone, rekao bih da je ovo tačno ono, ova prethodna runda, ono gde su oni najjači, 3 na 4, kao da su oni bili 4 na 3, dobar flash iz kuće za džunglu, odmah se napravio frag, a onda su i sjavno ovde izigrali Salamander i otvorili B-side. Do kraja su pročitali šta se sve dešava. Da vidimo da li Gamerzone može do izjednačenja, imaju dobru šansu protiv sebe, 4 digla i CZ. Bore se ovde sa Boditovim diglom, ali on je tagao dvojicu i oni će da se vrate nazad. Izgleda sada kada je Gamerzone shvatio da je ekonomija protivnika loša, dolaze i oni na smokove, a barem ja to pretpostavljam, dolaze svi tamo, nameštaju se, zategnuti smokovi. Bodito dobija flash, dobar u ulicu, neće vidjeti nikoga, ali sada zna i Gamerzone da oni igraju negde blizu. Smokovi su pali, Molotovi su kuće takođe, Torzi otvara prvi frag, vidi čoveka iza fireboxa. Nema nijednog flasha za Salamander, kako bi oni možda na flash odera širili, ipak iz kuće. Husar širi, možda i bespotrebno i pada. Sada neće moći tako lako da se domogne Gamerzone samog sajta, ipak naoružanje na njihovoj strani. Bodito i dalje živ na samom defaultu, flash pravi jedan frag, još jedan. Na kraju skupa runda za Gamerzone, ali izjednačenje je tu, 10 prema 10. Kao što si rekao, skupa runda, samo dva igrača su ostala živa, ali posle 10-5, 5 rundi za redom su uzeli i vratili se potpuno u ovaj meč. Vidjet ćemo da li Salamander ima neki odgovor, imali su i onu pauzu, kao što si rekao, dve pauze pri vojstvu. Mislim da je sad bilo odlično vreme za još jednu pri izjednačenju, ali oni se ne odlučuju. Vidimo odličan meč za Arbija za sada sa 21 fragom. Povratak njegove ekipe, kao što smo rekli, 10-10, vidimo da je PZT na VP-u i buši ovde Korija, nisam ni uspeo da vidim kako, ali u svakom slučaju pravi početnu prednost ovde Flash u dobroj poziciji. Video je ruku Crazy Deera i jako brz odgovor Salamandera, posle izjednačenja 5-3 situacija, ostali su Torzi, Arbi i Husar, ali kao što je Svojke malo pre rekao, oni vole te 3-4, 3-5 situacije, vidjet ćemo da li će ovaj put uspeti. Bomba je na T-sponu, dva igrača su K za Gamerzone, ovde Torzi odlično širi i ubija BZT, spušta na 3-4, ali kao što sam rekao i dalje ne znamo šta će Gamerzone da se odluči. Vidimo da je Aron ispod boosta, ispod prozora, ali ne uspeva tu da vidi nikog. Pokupio je Torzi bombu i krenuo ka A-sajtu. U A-sajtu ga čeka Coolio, vidimo da polako stiže i rotacija od Arona, pokušava brzo Husar da napadne konektor i uspeće tu, Coolio ga je video, a ispušta na 4-2, širi i Arbi, ali Coolio je spreman, spušta Arona na 13 health Torzi, ali mislim da to nije dovoljno, dobija flash i Coolio ovde sa trećim fragom. Eto ga odgovor koji smo tražili, koji smo čekali, 11. runda za Salamander, malo agresivnosti, malo AWP na BZT-u i već problemi za Gamerzone. Prvo tako, ovoga puta se prednost 104-3 ne ispušta, mnogo stamenija odbrana Salamandera. Gamerzone, kao što smo rekli, skupe ove neke prethodne runde koje su osvajali, tako da već problemi, ceo ovaj game, ekonomski problemi za njih, jedan kalaš, jedan krig i pištolji. Imaju nešto utilitije i mogu da izbace execute ka B, mislim da se Arbi i Husar upravo nameštaju za to. Možda mali problem može da bude što je Arbi upravo taj jedan krig, tako da će puška poprilično zakasni i sve na pištoljima i na ovom kalašu da otvore B-side. Flash je već tu malo slabiji B-side što se odbrane tiče. Smoke mu je pao ovde iza side, nije onaj standardni prozor smoke, ali Bodito se lepo krije. Nije ga uhvatio ni jedan flash, napravio dva fraga. Opet prednost 4-3, sada 4-2, stigao je Aron sa leđa, dao ovde dobar flash, Husar full beo, ipak daje glavu kroz zid. Međutim, ima sada možda i nemogućih 1-3. Zna da je flash bio negde iza sajta. Ostala dva igrača su za njega misterija. Vidimo da overava ove sve uglove. Ne očekuje BZT-a na kraćem. Dva AWP-a za Salamander. To je nešto što nismo pomenuli. Ukrali su ovaj drugi iz prethodne runde. Tako da sada možda je upravo to način da se osvoje ovde 3 boda. 12-10 Gamerzone. Nije ni plantao bombu. Tako da je ekonomska situacija još gora. Ekonomska kriza u Gamerzone danas ceo dan, rekao bih. Ceo dan i u prvom i u drugom halfu. U prvom halfu su imali dosta problema sa nečuvanjem, kao što si pričao, a u drugom sa neefikasnim rundama. U dosta eko rundi je Salamander uspeo da ubije 2 ili 3 igrača Gamerzone i vidimo da je sad to problem za njih, jer on je ovde čuo dosta igrača ka Anderu, ali vidimo da su oni se samo zatačali i vraćaju 3 Glocka i 2 digla za ekipu Gamerzone. Nije neki baj pištolja kakav bi se očekivao, ali nemaju mnogo para ovde. Probat će verovatno da nađu neki plant, ali vidimo da će petorica da rašire ovde mid.
dobit će ovdje i Run Boost 1, očekuju AWP u prozor, ali kao što mi vidimo, tamo nema nikog, jako defanzivna postavka Salamandera, ne žele ništa da rizikuju, znaju da Gamerzone nema para, ali zanimljivo, pet u konektor. Da, sviđa mi se ovo Gamerzone, verujem da je plan bio da se zatrči lover, da se izbaci sav taj utility za Salamander, $600 po $600, te bombe nisu jeftine. I još su pritom sada i dobili ovdje mid kontrolu, zaleteli su, naterali Salamander da ima, da, malo ovdje prostora. U, sada BZT ovdje u problemu, nisam ni mislio da će ovaj duel drugačije proći. Pregazili su ga i pokupili AWP, našla se rupa ovdje u odbrani Salamandera. Joj, Salamander ako izgubio ovu rundu, mislim da mogu da... Ne znam šta mogu. Da prozovemo za najgoru rundu do sada. Pa, bilo je dosta njih, tako da se ovo sigurno kvalifikuje. Sada Kori, uhvatit ću da je dobar timing. 4 na 3 za Gamerzone, ni iz čega. Ako se ne varam, 4 Glocka i 1 Deagle. Imaju sada maltene praza na sajt. Kori ovdje ako dobro pokrije CT na vreme, ovdje bi mogo i Coolio da padne. Ne sme Coolio u principu da se ovdje otkriva. Aron pikuje. Kraće. Pokrili su i CT. 4 Glocka i 1 Deagle. Šta reći posle ovakve runde svojke? Jako neočekivano, mislim ćemo, da su... Ćemo jedan, ne možemo baš minut čutanja, ali ćemo jedno 10 sekundi čutanja za... Evo, odlično. Pauza. Posle ide, ovak... ide 10 sekundi čutanja za Salamanderove anti-ekonom. Sad. Mislim da je dosta. Nije baš 10, ali... Nije nam posao da čutimo, ne plaći nas za to. Ali šta da kažem, posle ovakve runde, mislim da su imali 1% šanse da uzmu ovu rundu, ali jako, jako čudan kol da BZT tu čuva taj boost, on je uspio su... jednog da... tako, mislim ja, možda ću sad bude malo bezobrazan, ali to su tako glupe situacije. Oni su izašli lover, oni su njih čuli, zabacili one molo, to je sve cool, zaustavili su neki rush. Ali zašto onda AWP ostaje, drži tamo ugao na metar i još vadi USP i bori sa njima i nema nikog blizu mu pomogne. On samo izrotira negde, izrotira na CT i sa tiketa tamo gleda šta hoće, a dođe neka puška i gleda tu džunglu ili šta već. Mislim da je bilo koja puška osim AWP-a bila na tom mestu, verovatno ne bi ni pala, verovatno ne bi ni... kao što sam rekao, došla u ruke Koriju, ali šta da radimo, pričali smo o tome da BZT voli jako agresivno da igra sa tim AWP-om i sad smo vidjeli da to nekad, da se to nekad i ne isplati baš, ali u svakom slučaju Gamerzone 11-12, bila je sigurna 13. runda za Salamander, ali ipak ne ovdje BZT agresivno sa M-kom, nalazi ovdje Crazy Dira, Jaro nalazi ovdje Torzija, jako konfuzne runde na obe strane. Vidimo da Salamander ima 3 pištolja, MP9 i M-ku, ali ipak nalaze jako brzu prednost, 5 na 3 je, ovdje će Kori naći Coolia, ali u svakom slučaju neku informaciju će dobiti. Čini mi se da je Salamander krenuo da stakuje B, ali posle ovog kontakta Korija su se vratili. Kori je već u Tetrisu. 3 na 4 opet, vidjet ćemo kako će proći ovaj put, nećemo ništa da pričamo ko je u prednosti, ko će pobediti, ali... Za sada jako zanimljiv counter gledamo. Odličan ovdje boost, ali Arbi overava sve i nalazi BZT i vraća na 3 na 3. Sada Gamerzone u odličnoj situaciji da izjednači ovaj meč posle dve jako konfuzne runde, ali da ne žurimo, Aron ovdje odličnu glavu nalazi Arbija i smanjuje kao da gledamo face it mix, ali a ne duel dve, da kažem, ne najbolje mađarske ekipe, ali... Trebalo bi da nam je Husar video glavu, njega je sigurno video Budito. Sad bi bilo dobro da Budito možda zabaci ovu M-ku Aronu, on će pre toga pikovati, tako da je stigla M-ka svejedno do Arana. 2 na 2 situacija, oba igrača su tu i mogu da, mislim da znaju da se obojica nalaze negde ka levo, sada će vidjeti jednog u ulici i vjerojatno mogu pretpostaviti drugi je Tetris ulica, tu je negde. Sviđa mi se što Kori drži ovdje flasheve za Husara koji koristi prvi flash, pikuje, dobija i drugi. Flash se jeste sklonio od flasha, ali ima samo CZ i to će biti izjednačenje za Gamerzone. I neverovatne posljedice one anti-eko runde Salamandera, imali su sve u svojim rukama, 12-10, protivnik je na eko rundi, full buy, 2 AWP-a, izgubiš tu rundu, sljedeću nemaš para, forsuješ nešto, izgubiš i to i sada evo nas na 12-12, opet nemaš para, kupio si šta si imao i ako ovo izgubiš, vrlo moguće da
nećeš ni dočekati neke naredne runde, ali ajde vidimo, sve se ovdje, svašta se dešava. Ide brzi napad na site, zabacio ovdje zanimljiv smok u sred sajta, čini mi se Coolio, ali sada mora da se pomera iz Fireboxa. Dobar ovdje, Molotov istraće ne jednog, nego dvojicu igrača iz pozicije. BZT napravi jedan frag kroz smok, ali to će biti sve od njega. Torz iskaču, sandwich pada i Bodito. I sada one ekonomske odluke, rekao bih već BZT i Flash, da mogu da čuvaju sada samo Flash. AWP on ubija još jednog igrača. Odmah menja poziciju, neće skočiti na kraće, šteta, možda je mogu da iznenadi nekoga ovako. Dolazi u konektor, ali opet se ne odlučuje da čuva, tako da će ovdje potraži nešto. Krenuo sam da kažem, ali si pričao, izvinim što te prekidam svojke, odlična situacija za Flash i BZT da sačuvaju puške, jer kao što vidimo Flash ima samo jedan Flash kod sebe. BZT čini mi se da nije imao ništa, ali oni su ipak odlučili 2-4 i razmenili jedan za jedan, što mnogo više odgovara ekipi Gamerzone, ali vidimo da ekipa Salamandera, osim toga AWP-a kog će Flash verovatno sačuvati, ali vidimo da on ne izvlači, želi da nađe još neki frag, da će biti jako loš baj za Salamander. Upravo tako. I sad, kao što sam rekao, zvučim i ja, evo i ti se pridružuješ kao pokvarene ploče, sigurno sam da ima neki gledalac koji kažu, ali Svojke i Veljo, kako oni da uzmu rundu ako je svaki put da čuvaju? Tako lepo što, na primjer, da su sačuvali, imali bi za ovu narednu rundu nešto više od ovog AWP-a, pa imaju i nešto bolju šansu. To smo imali kod Gamerzone koji je maltene svaku drugu rundu u prvom halfu i bio na pištoljima. Tako da, evo vidimo sad, Scout i 3 digla, da su sačuvali makar i tu jednu M-ku, opet nešto može se desiti. Što ne znači da ovako ne može, samo je cijela poenta cijele priče davati sebi najveće moguće šanse da pobediš meč. A 2-4 retake nije sigurno najveća nije moguća sigurno šansa, ali u svakom slučaju lako je pričati, kao što Svojke mnogo voli da kaže, biti general posle bitke, ali vidjet ćemo, pauza, ne znamo za koga, ali moguće da je za Gamerzone. Vidjeli smo dve pauze za Salamander kad su bili u vojstvu, evo i vojstva za Gamerzone. Možda je pauza za njih da se dogovore nešto. Vidimo za Salamander, kao što smo rekli, jako loš baj, 3 digla, AWP koji je Flash sačuvao i Scout na Boditu. Ali da ih ne isključujemo, 13-12, rekao si da će biti rezultat blizu, za sada to nam daju ove dve mađarske ekipe, ali sa nekim jako, jako zanimljivim rundama. Vidimo, jako, jako brzo kreće Gamerzone KB sajtu, Kori je stao. Line-upa će ovdje neki smokove, ali Flash ovdje u dobroj poziciji da napravi pometnju, ali odlično radi to. Ekipa Gamerzone bacila je vatru i istarala ga odatle. Vidimo čak 4 igrača KB sajtu, a ovdje Bodito jako agresivno sa scoutom. Pokušao je da nađe frag na top midu, ali Torzi dobio hit, nije uspio ništa više od toga. Kreće ovdje borba sa utilitijem, ali Gamerzone je svestan da su u velikoj prednosti. Boostovaće ovdje Crazy Deer, Aron je u dobroj poziciji, video je čini mi se pušku ili ne. Čim se okrenuo nije, ali Flash nalazi Korija i BZT nalazi Crazy Deera za predost. 4-3, Aron ovdje pikuje za neki info, ali ne nalazi ništa i imaju praza na sajt. Husar ovdje cross smoke daje Flash i širi. 3-3 je situacija, Flash jedini sa puškom, Husar mora sve da overi. Bomba stiže polako, ali Flash nalazi iz džungle jedan kill. 3-2 situacija, Plenta i dalje nema, veliki problemi za Gamerzone. Da je BZT sačuvao pušku, bili bi u mnogo većoj prednosti, ali svakako 3-2, jako teška situacija jer ne mogu da plantaju bombu, nemaju ni jedan smoke, imaju samo jedan he na Arbiju i sad će morati da čekaju neku agresiju Salamandera. Ovdje će verovatno agresivno prići Flash, dobar he koji skida Flasha na 17 health, ali kao što sam malo rekao, Arbiju u velikim problemima. Vidimo da je Coolio polako, pardon, BZT overava taj B kuću. Javio se ovdje Flash, dobili su plant, javio se Flash iz CT-a, ovdje Arbi u dobroj poziciji, video je glavu, ali nije uspeo. Očekuju sada sve, očekuju i flank od BZT, 3-2 situacija, defi je na Kuliju. Torzi drži ovdje CT svom saigraču, dobar crossfire su ovdje napravili. Arbi ubija tog prvog čoveka, ovdje Arbi još jednog, Flash je ostao sam sa 17 health-a, može pokupi i def, zna da je posljednji, ali u jako dobroj situaciji. Torzi neće da pikuje, čuje Flasha kako je pukao i odlično ovdje, što kažu Amerikanci, nerves of steel, i Torzi osigurava 14. rundu za
za ekipu Gamer Zona i Flash gubi taj AVP. Da, nije dovoljno daleko pobegao od bombe, tako da će i AVP pasti. 14. runda za Gamer Zone, sve bliži pobedi, s druge strane Salamander, bila je ovo šansa za njih za izjednačenje. Mnogo bi od toga mnogo kažem u ovoj rundi. Salamander, pardon, Gamer Zone, zanimljiva ideja da se izbaci onaj fake na B, ali kao što si ti rekao, fragovi ne odu na njihovu stranu na midu i onda problem na sajtu. Za šta plantovati? Ništa nije sigurno. Ne možeš plantiš ka CT-u, ka konektoru, ka džungli, jednostavno nemaš ni jedan deo mape. Sreća njihova je što Salamander na 3-2 u principu nije uradio ništa agresivno. Čovjek je otišao u lover, zaustavio ih je ka B, ali dva čovjeka na CT-u u nekom trenutku vjerovatno moraju da krenu napred. Ali ajde vidimo, nova je runda. Minut 30. A smokovi su već zabačeni, Coolio i Bodito u samom sajtu. Bodito se ovdje već ugasio ispod kuće, oni sada mogu da pretpostavljaju da je on tu sjajan smok. Dozvolit će mu da poživi nešto duže, ali možda mogu da ga izbuše. Izgleda da ne, Coolio dobija flash da pikuje Bodito, može mu pomogne Bodito sa dva fraga. Čovjek iznad njega ne može da pomogne, ipak on se popeo gore ka Arbiju i Arbi koristi to pravi frag. Dobra situacija još jednom za Salamander, imaju čoveka viška i samo treba da reše Arbija i Husara koji opet nemaju više ništa od utilizija. Ali vidimo da BZT dolazi CT, vidjet ćemo šta će uspjeti ekipa, opet su jako raštrkani CT-ovi u ovoj situaciji, Husar i Arbi opet u problemu, ali Husar ovdje nalazi odličan frag na Aronu, zna sa D, ali maši ipak ovo BZT i vidimo da je Arbi bukvalno na nožu trči kao ovom B sajtu, on ne zna da je prazan kao što mi znamo, ali može da pretpostavi. Stigu je među vremenu tu flash da pokrije to, ali Arbi je stao. Vjerojatno čeka neku agresiju Husara koji će vjerojatno ovdje ubiti, ali ipak ne, maši i BZT, maši i Husar, ali Arbi čuje ovu agresiju flasha ka shortu, čuje i scope, ali flash se okreće i hvata odličan timing i ubija bombu. Husar ima samo 15 sekundi, ali BZT to rešava. 13. runda za Salamander, opet jako, jako konfuzna runda, ali Salamander izlazi kao pobjednik. Da, jako teške runde za Salamander, ostaju konstantno i ovu i prethodnu rundu imaju višak, ali onda nisu baš sigurni šta da rade i ono čega sam se plašio za njihovu CT stranu jeste, malo poznavajući igrače i sve, deluje mi kao Gamer Zone da su mnogo agresivniji, a Salamander kad god dobije prednost, svi se nekako povuku, drže svoje, niko ništa ne radi i toliko prostora dobije Gamer Zone. I sada u ovoj situaciji, pa zato još jednom sjajan sa AWP-om, neće ripikovati, ima prednost njegova ekipa. Aron u konektoru, bilo bi dobro kad bi neko navukao za njega, stiže čini mi se Bodito, možda iz Fireboxa, da, želi sada da krosuje, ipak samo ka sandviču, imaće duel ovdje sa Husarom, nije dobar ovdje ugao za Husara, video ga je Bodito pre nego što je Husar video njega, Aron zabacuje i Molotov, igrači Gamer Zone su na midu malo usporili, nisu ušli u konektor, već su ovdje zauzeli Leather Room, nemaju smoke za prozor, opet problemi za Gamer Zone, nemaju dovoljno utility, on izbaci svoje bombe jako rano i onda nastane problem. Imaju dva molotova i to je to. Kor je uzeo leder, ali ne može ništa više od toga. Flash drži celu kuću B. Ovo može da bude sjajna runda za Salamander. Moguć problem je ovdje što su oba AWP-a na B sajtu. Jedan omašen metak i to bi bilo to. Još se ovdje ekipa Gamer Zona boostuje, ali čini se da je to flikovao BZT. I još jedan frag za njega. Kraće je otklonjeno, sada mogu se fokusiraju na B kuću. BZT još jedan. Da li možda može Ace? Husar napravi jedan frag. BZT, ipak ništa od toga. Husar ubija još jednog. Husar. Ovo bi bio Ace za njega, gazi ovdje po flashu, flash, maši, no scope, Husar i flash, šta se dešava na B-sajtu? Stiže Coolio u pomoć, 14-14. I opet još jedna jako čudna runda, ali čini mi se minijatura BZT je spasila Salamander u ovoj situaciji, kao što si rekao, dva AWP-a su ubila, ali BZT sa odličnim flikom, čini mi se, na čovjeka koji je bio boostovan na shortu, zatim i još jednom, falio mu je jedan kill za Ace, ali Husar je to... Nije mu dao da uzme, u svakom slučaju sada Salamander u odličnoj situaciji, vidimo nikakav baj za ekipu Gamer Zona. Probat će da idu verovatno na taj jedan bod, na X, na 15-15, ali vidimo ovdje agresiju flasha i pet igrača. Naće flash ovdje jednog, dobit će i vatru, trče kroz vatru, flash ovdje vadi USP, nalazi jednog, Bodito ubija jednog u vatri, ali najveći problem što je bomba pala daleko od njih, Husar je ostao sam i... Verovatno je bio plan da se planta bomba, možda čak i da se ubije flash, u AWP se uzme pa nešto se proba, ali ovako u svakom slučaju Salamander osigurava bar jedan bod posle ove runde. Upravo tako. Vedeo, šta si ti rekao? Koji rezultat ćemo? Rekao si 16-13, ali... 16-13, 16-14, nemoj da... Jeste, jeste. Nemoj da laži.
15-14 za Salamandre, vidjet ćemo, nisam pomenuo 15-15, ajde vidimo da li će biti X, Gamer Zone svakako ima šansu. I ti si rekao u ovoj prethodnoj rundi, nema nikakav Y Gamer Zone, ja sam zbog one anti-eko runde sve vreme držao dah da vidim kako će Salamandre da upropasti tu rundu. Nisu uspeli, odbranili su bez sajt, Torzi. Ovde uvukao se Aran u ovaj ugao u konektoru, sad će pikovati preko smoka, može da ima ovde dobar ugao, ipak ne vidi preko smoka, krenuo se od flasha, ko će ovde na kraju koga vidjeti prvi, bit će to Aron, pravi još jedan frag, da li može pobegne, ne može, Crazy Deer refraguje, situacija 3-3, opet potencijalni problemi za Salamander, dva VP-a su živa. Julio pokušao da dođe dubljaka A-sajtu, rekao bih pravi potez, stiže BZT na CT, pitanje je koliko brzo da mu pomogne. Kulio će se domognuti ovde, mraka, ali ipak ne. Bio je previše spor, Arbi opet dovoljno brz. BZT, ipak pravo vreme na pravo mesto, pravi frag. Flash ovde očekuje čoveka u džungli, Crazy Deer pikuje. Flash maši. Najbitnija situacija, 50 sekundi do kraja ove mape, ne runde. Bomba je plantana ka džungli, BZT nije pikovao, nije htio da rizikuje. Možda je mogao, s obzirom da je imao 1-1, zna da mu Flash prijavljuje čoveka u džungli. I dalje, Flash i Crazy Deer. Oko zida ovde, Flash se odlučuje da pomogne svom saigraču. Sada 2 VP-a, postaju još veći problem. BZT se ovde odlučuje da zabaci smoke. Teo sam da kažem, možda nije najbolja ideja za ulicu, više ka na bombu. Arbi tu gleda, BZT ima kod sebe defuse. Ipak, Flash se hvata prvi za defuse. BZT će pokušati. Jako jeftino su pokušali da retakeuju ovo, 15-15 na kraju, dele bodove Mađari, možda je GamerZone uspeo da dobije, čini mi se, Budapest 5, ali ovde teži posao, nećemo ni posle ovog meča dobiti odgovor ko je najbolja ekipa u Mađarskoj, možda ćemo sačekamo neko novo kolo, to bi bilo to za ovaj game, ostaje nam samo još jedan, ostanite u Zrelog Medije.
E pa dame i gospodo, polako smo na kraju ovog sedmog kola i moramo biti realni, više se nije igralo nego što se igralo. Samo dva meča smo imali prilike da gledamo, a preostala tri duela su otkazana usled obaveza ekipa na drugom kvalifikacionom turniru vrednom $150.000. Ekipe su na kraju predale svoje mečeve u ovom sedmom kolu, a naknadno će samo organizacija Rilog Medije odlučiti u narednim danima kakve će biti sankcije za timove, pa ćemo vas obavestiti o svemu tome. Imali smo prilike da gledamo dva dijametralno suprotna duela, Nexus protiv Fate-a. Jedino što je Nexus uspeo da uradi dobro je bilo u prve tri runde, poveli su 3-0, a onda izgubili 16 rundi za redom, tako da je Fate odneo pobedu rezultatom 16-3. I u tom drugom meču sedmog kola gledali smo mađarski derbi, ovoga puta Gamer Zone i Salamander, podela bodova 15-15 na kraju dana čini se kao i najpravedniji rezultat. Sa mnom u studiju je dalje Vukan Svojić, a po njegovoj gestikulaciji može se zaključiti da možda se i ne slaže sa mnom da nije 15-15 najpravedniji rezultat. Imao je Salamander prednost, ali su prosto prokockali to. Tako je, imali su i skroz anti-eko rundu, jedan deagle, četiri gloka, to su uspeli da izgube, to bi bilo, ja mislim, to ne može se da. Da, imali smo i čak 10 sekundi ćutanja za tu rundu, čuo sam, da. Mada nismo ispoštovali svih 10, jednostavno ne plaćaju me da ćutim. Da, i to što kažeš. Ali i pored toga imali su, ja mislim, drugi full buy 4-3 i jednostavno pri rezultatu 15-15 mislim da Salamandre svako može više da žali. Sami su krivi, ispustili su možda laku pobedu. S druge strane, što se ne bi složio da je 15-15 najbolji rezultat, jer se uopšte ne slažem s tim kako je Gamer Zone odigrao generalno ceo meč, pogotovo CT stranu gde konstantno idu na force buy, na kupovinu, na kraju uzeli šta, samo pet rundi na CT strani, ali izgleda im je to bilo dovoljno makar za ovaj jedan bod, tako da... Dobro, ne bi trebalo na kraju dana ni oduzimati ništa od Gamer Zone. U tim situacijama kada imate samo glokove, a upravo je to ova runda o kojoj smo malo pre pričali, treba ostati i tu donekle smiren i napraviti neki plan, ne zaleteti se na B site i poginuti i predati protivnicima tek tako rundu. To jeste, oni su imali plan. Ja mislim da je bio prvenstveno plan samo da se nateraju igrači Salamandera da izbacaju svoje bombe kako bi morali da ih dokupe u sledećoj rundi, jer kako god da im je dobra ekonomija, malo po malo svako možeš da im smanjiš ekonomiju za neke naredne runde. I to se upravo i desilo, samo se desilo još gore. Sad sa 4 gloka i diglom protiv 2 AVP-a i 3 MK-a ili možda su čak bili neki krigovi, ja stvarno mislim da ne treba da imaš nikakvu šansu. I Salamander može samo da se vrati nazad i da pogleda tu rundu, da vide kako su izgubili, jer to ne sme da se dešava. Kao što sam rekao sa Veljkom u kastu, to su tako banalne stvari da je to neverovatno. Igrač AVP ne sme da stoji u onoj poziciji u minut do kraja runde i da gleda sebi na metar od sebe sa AVP-om. Nekoga zna da je protivnik pritom eko. Jednostavno, jako loša postavka, a to su, kažem, banalne stvari jer to nije nešto što... Da kažem. To nije nešto što treba da imaš dogovoreno ili šta već, jednostavno to su ono kao... Da, osnovno znanje u igri, rekao. Kao opšta kultura. Ajde, tako neka bude tako. Glavni grad francuski od prilike. Da, dobro, ako se bavite Counter-Strike-om. Svojiću, da li uopšte da te pitam za meč Fate-a i Nexus-a, da Nexus nije uzeo pišaljku, možda bi to bilo i čistih 16-0 za Fate, i to u nekih rekordnih, ja bih rekao, 20-25 minuta pregaženi su apsolutno bili. Fate je bio na CT strani Inferna i potpuno je onako skupljao krug i omču oko Nexusa koji nisu uspeli da pronađu izlaz. Upravo to, da nije bilo te pištoljke, a opet mislim da je Fate malo rizičniju pištoljku odigrao, poslao 4 igrača na branu, išli su odmah na duele i to je dobio Nexus i onda zatim dobio naredne dve runde i ništa više osim toga. Da nije dobio tu pištoljku, da je možda samo Fate odigrao nešto normalnije, 3-2 neku postavku ili čak 4B, ali nešto povučenije, verujem da bi dobili tu pištoljku, jer sve posle te tri runde Nexus nije imao apsolutno nikakvu šansu. Njihove najbolje šanse su bile 1-2, 1-3 situacije gde taj 1 ima 30 health-a. To nam govori u stvari koliko je bilo to u korist Fate-a. Apsolutno nadigrani igrači Nexusa i taktički i individualno nisu imali apsolutno nikakvu šansu. Gde god su krenuli, šta god su probali, dočekali su ih nade-ovi, dočekali su ih smokovi, ulazak sam je bio otežan, vrlo retko su uopšte dolazili do sajtova, jednostavno jako, jako teška situacija i ono što je možda najgore za Nexus pri rezultatu 12-3 na halfu, oni su se u drugom halfu odlučili odmah da idu na force buy, imali su tu neku, da kažem, zaliku iz prvog halfa da možda probaju sa jakom CT stranom da se vrate. Oni su se predali, odmah, da. Pa faktički su se predali pri rezultatu na halfu, što nije dobro, jer kao što smo rekli, ok, te strane je stvarno bila loša,
ali opet nije dobro za samu ekipu, nije dobro za nastavak takmičenja, ima još mnogo da se igra, a oni ne stoje baš najbolje. Uporedo sa tim duelom sam pratio i meč Crazy-a i Forza. Crazy uzima 12-3 half, Forza na kraju to vraća. Nisam ispratio kraj, zapravo morali smo da se vratimo ovde u studio, pa ne znam ko je pobednik, ali eto pravog primjera kako se ne treba predavati do kraja, pogotovo kada idete na stranu koja je pod nacima navoda lakša za igranje. Svojiću, meni ne preostaje ništa drugo nego ti se zahvalim na ovom današnjem danu. Bio si najbolji ikad. Da, za ova dva meča od pet. Bilo je možda malo da smanjimo. Da, izgleda. Ne valja toliko da dižemo lestvicu. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste pratili ovo, pa moramo da kažemo, okrnjeno sedmo kolo. Mi ćemo naravno u saradnji sa ekipama i u dogovoru sa njima se potruditi da ovi naredni mečevi, naredna kola ostanu potpuna i nadamo se da se ovakvi rasporedi neće više poklapati i da ćemo imati svih pet mečeva po svakom kolu. Od mene veliki pozdrav, do naredne nedelje. Prijetno.